Dobroće Ćirilica, gost, predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić. Ljudi su zabrinuti, svaki dan dolaze vesti sa Kosova, novi ispadi Kurtija, osuda međunarodne zajednice, međutim, on nastavlja po svome. I američki ambasador, i nemački ambasador govore da odluku o zabrani dinara treba odložiti, treba naći način da se to realizuje, a zapravo on nastavlja po starom. I očigledno je da to nisu nikakvi ishitreni potezi, nego ono nekoga ima odobrenje za to što radi. Dobro, to je konstatacija, nije pitanje. Tačno je da neko temeljno radi na tome da svakoga dana vrše pritisak na srpski narod i da izmišlja nove akcije. To je ključno pitanje, šta je to što mi možemo da uradimo u ovakvim geopolitičkim okolnostima. Da budem sasvim fair, to je naravno izuzetno teško i nisam prosuo svu pamet ovoga sveta, jer to ljudi već znaju. A sad, kako zaštititi naše ljude, jer dinar je jedina legalna valuta na Kosovo i Metohiji. Sve druge su ilegalne. I svi oni to znaju. Niko nije potvrdio da je Kosovo dobilo dozvolu za korišćenje? A ne može da dobije. Ne može da dobije zato što ne postoji nijedan papir. Čak i Crna Gora ima neki papir preko Nemaca koje je dobila, ali jer to ne može da im suštinski utiče na novčanu masu M1 i M2 i tako dalje, da sad ne objašnjavam. Ali Kosovo nema takav papir, nema ništa. Koliko u Crnoj Gori legalno, toliko u Prištini nije. Međutim, baš to njih briga. Ono što svi ljudi primete, i da se ja ne pravim naivan da to ne znam i ne vidim, dakle, odlično znam i ljudi ne treba zbog toga da brinu, da li sam to primetio ili nisam i da li ljudi u državnom rukovodstvu to znaju ili ne, dakle, da, čujemo mi njih kada govore o odlaganju, jer to je tobož normalno. Ljudi moraju da shvate zašto to oni rade, zašto stranci to rade. Stranci kažu, Kosovo je nezavisna država, govorimo ovima sa Zapada. Kao nezavisna država imaju pravo da rade šta hoće. Ako je to tačno, naš odgovor i moj odgovor je uvek, a zašto postoji dijalog? Zašto uopšte razgovarate sa nama? Onda sam došao u posed, danas i juče, šta su dve službe spoljne pripremila za svoje ministarstvo spoljne poslova i ministarstvo Evrope, u kojima se govori da Srbija je problem. Srbija je problem zbog toga što ne priznaje Kosovo, zbog toga što je tolerantna prema Dodiku, zbog toga što je ona poligon sa kojeg ruski mediji mogu slobodno da se obrate, odnosno nisu zatvoreni kao u našim zemljama, i to je krivica Srbije. I zato je Srbija problem. Međutim, oni u svom nastavku kažu moramo da se borimo i da se izborimo protiv toga. Moramo se pozivamo od Freedom House do ne znam nijakojih nevladinih organizacija. Ne bismo li urušili poverenje naroda u Vučića i one koji vode nacionalnu politiku i da obavimo svoj posao i svoj interes. Zato ljudi ne treba da imaju nikakve sumnje u našoj zemlji. Da sve što neko radi, a tiče se tobožnje priče o izborima, tobožnje priče o demokratiji, iako sam uvek spreman da čujem kada kaže ODIR, kada kaže OEBS, molim vas ispunite, zamolit ću vladu, pozovite ih da dođu i na lokalne izbore, ispunite to što kažu. Dajte da radimo sa njima, iako je već ispunjeno desetine njihovih zahteva. Dajte da zaista popravljamo demokratske uslove. ODIR je rekao da opozicija u Srbiji naivno očekuje da će neko od njih poništiti izbore u Srbiji. To su nemoguće. Nije to pitanje naivno. Nije to pitanje naivnosti. To je pitanje bezobzirnosti i bezobrazluka. Ali druga je to stvar, o tome ćemo kasnije. Da se zadržim na ovom važnom pitanju. Dakle, sve to je usmereno ka rušenju pozicije Srbije na Kosovo i Metohiji. Na kraju, ono u što nisam siguran i ono što mislim da je dobro i što moramo da budemo zahvalni i Evropljanima i Amerikancima, to je da oni svakako, ne mislim da u ovom trenutku, žele nestabilnost. A Kurtiju se žuri iz mnogo razloga. On ima jednog savjetnika o kojem sam siguran da će biti više reči narednih dana.
iz Velike Britanije, inače Nemcu poreklom, čija je porodica teško stradala na Kosovu i koji ga vodi ka mnogim od tih rešenja, ali sve to je manje više ništa u odnosu na podršku koja postoji u određenim zemljama, a to je ti guraj napred, mi ćemo kao da te kritikujemo, pričat ćemo o sankcijama, a suštinskih sankcija neće da bude. Međutim, Amerikanci, moram da priznam, su bili nešto više fair od Evropljana. Da li će tako biti u daljem toku ove priče ili ne, to ćemo da vidimo. Hoću građanima Srbije da kažem nekoliko stvari za koje mislim da je bitno da znaju. Sva ova hajka koja se provodi po brojnim medijima u inostranstvu, od batinaškog Guardiana, koji je onako najgori kriminalni list u svakom smislu te reči, bukvalno dno, ne medijsko, već ne znam kako bi ga nazvao. Zamislite novine koje vam Sandulovića proglašavaju za opozicionog lidera, a plediraju na to da budu ozbiljni i tako dalje. Ali nisu slučajno to izabrali. Ko to zna u svetu? Ko zna u svetu da su lideri opozicije, ne znam, Marinika Tepić, Miki Aleksić sa nezavršenom školom ili genijalni Đilas i tako dalje, sve njima to dođe nešto na iću. Pa je Sandulović lider opozicije. I sve to može da prolazi. Posebno ću pokazati zašto. Do toga da, recimo, Biden daje izjavu u kojoj kada pažljivo saslušate predsednika Amerike, inače uvek odlično pripremljenog čoveka, ljudi govore o njemu svašta zato što ne poznaju, nikada nisu razgovarali i ne znaju koliko je iskusan i koliko se pažljivo priprema za svoje susrete. I on mnogo mudrije, poput Blinkena, istupa u svojim izjavama i u svojim razgovorima nego neki drugi iz Sjedinjenih Država. E sad, Biden kaže, verujemo da ako pustimo da Ukrajina izgubi od Rusije, i sad on želeći da kaže, onda pitanje je šta će biti sa Baltikom, on kaže pitanje je šta će biti sa Balkanom. I vi vidite iz konteksta da je on mislio na Baltik. Pogrešio, svakome od nas se to događa. Ali vam je jasno kada čitate i slušate njegovu izjavu na šta je mislio. Dan posle, u nemačkom Bildu, najtiražnijem tabloidu, izađe moja slika sa Putinom. Od pre, nemam pojma, 2-3 godine, kad sam ga poslednji put i video. Kaže, da li je na ovo Biden mislio? Da će uz pomoć Putina Vučić da izazove rat na Balkanu. I naravno u tekstu ne postoji ništa. Budalaština do budalaštine. Ali je to jedan deo specijalnog rata koji vode, u kojem nije važno šta je istina, šta nije istina. Koga briga? Po hiljaditi put Srbija će da zapodene rat. I vi ih pitate, već 2 godine to slušate. Od 24. februara 2022. godine, od kada je počeo sukob u Ukrajini, vi slušate svaki dan kako ćemo mi nekoga da napadnemo, kako da ćemo... Da će Vučić da iskoristi rat u Ukrajini, tako je, da osvoji Prištinu, Podgoricu i Sarajevo. Tako da, je pisao. Da, u najmanju ruku. Ali evo sad piše ponovo, evo i tekst u Deutsche Zeitung, da se očekuje da će Vučić preuzeti sever Kosova. Ima, nije za Deutsche Zeitung, ima jedan zanimljiviji tekst danas, ja mislim, u Frankfurter Allgemeine Zeitungu. Ovo je stari tekst, Čutanje Evrope. Ovo je Frankfurter Allgemeine Zeitung. Mihajl Martens. Mihajl Martens, da. On je veoma inteligentan čovjek i književnik i publicista. Napisao je knjigu Ivi Andriću. Često dolazi ovde. Vodio je neke razgovore kao moderator. Govori mnogo jezika, od turskog, srpskog do mnogih drugih. Bio dopisnik iz Moskve. Da, ruski. Sve te jezike on govori. Vrlo inteligentno. On je danas napisao tekst, kaže, Vučić je fasciniran onim što je Azerbejdžan uradio u... Sa Nagornom Karabahom i da ćeš ti čekati i uzeti. I da oni treba pažljivo da slušaju šta Vučić i prate šta Vučić radi i gleda i da je zato Vučić pravi toliku vojsku i zato Vučić posebno insistira na specijalnom specnacu ili specijalnim snagama, zato što je Azerbejdžan pobedio zahvaljujući 5000 svojih specnac jedinica, a ne zahvaljujući barijaktarima, jer barijaktari nisu mogli mnogo da rade od ruskih torova koje su Jermeni imali. Da sad ljudima ne objašnjavam i bukova, ali pre svega torova koji su sjajno oruđe i
o čemu sam inače mnogo toga i naučio i saznao i od samog predsednika Azerbejdžana Ilhama Alijeva. Ali je, i sad, na čemu je to zasnovano? Nije na čemu. Na tome što je potpuno iz konteksta izvučeno što sam ja jedan put u vašoj emisiji rekao, imali ste oca i sina, nemoguće da je otac izdajnik, a sin heroj. Kada je otac morao bezmalo da potpiše kapitulaciju razumevajući političku situaciju u kojoj se nalazi, da bi sin čekao toliko i toliko godina. A on je iz toga izvukao, a i Vučić će to i to da čeka. Ok, ako ti tako kažeš. Ja da te uveravam, razuveravam da su moji snovi ono što sam predstavljao za Expo 20. i 27. ne mogu i neću. Ali ne rade oni to slučajno. Oni to rade svi zajedno, ne bili na različite načine rušili Srbiju. I to vam je, sad ću možda da izvedem nešto što inače nisam radio i nisam pokazivao. Ako mi dozvolite, pokazao bi građanima Srbije kako ja to vidim, nekada kroz šah, nekada kroz bitku, kroz rat samo drugačijim sredstvima. I pokazao bih ljudima kako to izgleda, da mogu da vide koliko je tu i kako to funkcioniše. I kako ide to, taj pokušaj rušenja Srbije s polja i iznutra, zato što nije dovoljno po volji onih koji ne bi želeli da Srbija bude nezavisna i suverena zemlja, onih koji ne bi želeli da Srbija sama donosi odluke. I to nije sporno. Kako oni to rade? Dakle, vidite, to je, imate, potrebna vam je prevlast u vazduhu, napisat ću samo vazduh. U svakom ratu, u svakoj bici, jel tako? Potrebna je prevlast u vazduhu. To ćemo da nazovemo u politici, u političkom delovanju, to vam je novac. Potrebna vam je pešadija. Objasnit ću šta je to. Sve to je stanje na terenu. Potreban je firepower ili artiljerija, tenkovi i sve drugo, to su vam mediji. Jel' tako? A sad, ako pogledate novac, novac dolazi sa tri strane. Jedan je iz velikih svetskih sila, ili velike sile, da nazovemo to tako. Drugi je regionalne zemlje koje imaju različite interese, da utiču na slabljenje Srbije. Imate iz onoga što nisu, recimo iz entiteta Kosovo, kako ga one nazivaju, i naravno imate ga iz različitih političkih krugova i nevladinog sektora. Dakle, tu kad govorim nevladinom sektoru, ne pričam o Freedom House-u, ne pričam o svemu drugom. Ovde govorim o raznim Rockefellerima i svim ostalim fondacijama. Dakle, od Heinrich Bella, Friedrich Eberta, svih koji finansiraju razne zelene agende, razna čuda. Kad govorite o pešadiji, to vam ide na sledeći način, da samo ovo podvučemo. Dakle, to vam ide na oružavanje Albanaca, da budem sasvim konkretan, razoružavanje Srba i, naravno, delovanje na političke partije, kako u samoj centralnoj Srbiji, tako i na Kosovu i Metohiji. Na Kosovu i Metohiji to opet delite u dva dela, na srpske i na albanske. I dolazite do medija. Mediji tu imaju, imate ih opet, svetski, regionalni, na Kosovu i Metohiji, podeljen opet na srpske i albanske, objasnit ću zašto. I imate centralna Srbija. E sad obratite pažnju na sve ovo. Kada sam ovo ispisao, poslaću još jedan detalj da objasnim. Kada sve ovo vidite,
da bih mogao da se odaljim i da lakše pokazujem. Kada sve ovo vidite, dakle, svi oni, da analiziramo sve, velike sile imaju ogroman novac kojim mi ne možemo da suprotstavimo. Regionalne zemlje imaju interese kojima se ne suprotstavljamo lako. Albanci sav novac ulažu u akcije i provokacije protiv Srbije na dnevnom nivou. Ulažu politički krugovi različite nevladine organizacije pod plaštom borbe za demokratiju, za ljudska prava i za sve drugo. Najčešće. Naoružavanje Albanaca se već odigrava na različite načine, kao što znate. Oni koriste tu Tursku najviše, da bi Turska mogla da im dostavi svoje oružje. Od Vorana, Borana, Ankara, kako god da se nazivaju i tako dalje. Razoružavanje Srba, hapšenje, kriminalizacija i tako dalje, ali to posebno idemo kroz ovaj treći deo firepower. Političke partije, delovanje na terenu. Morate da imate svoje poslušnike u centralnoj Srbiji, one koji će da ispunjavaju najprljavije naloge za rušenje sopstvene zemlje, govoreći da je to u stvari interes zemlje, ali i na Kosovu i Metohiji imate Albance koji to već rade, ali morate da angažujete i morate da koristite i Srbe koji će da vam štampaju plakate protiv Srba, da vam ti Srbi govore sve najgore o centralnoj Srbiji i tako dalje. Dakle, i da za njih počnu da obavljaju prljav posao i na samom terenu. I tada dolazimo do kompletnog onoga što je najvažnije, dakle, u svemu tome, zašto je potreban i prvi i drugi deo, a to je ovaj firepower, to su tenkovi, artiljerija, inače u svakoj bici, raketna artiljerija i tako dalje, to su mediji. Svetski mediji koji će danima da lažu o tome kako ćemo da zaratimo sa nekim, kako ćemo da napadnemo nekoga, kako u Srbiji su izbori bili užasno organizovani jer tamo nema demokratije, tamo je neka diktatura. Samo pogledajte njihove biračke spiskove, pogledajte naše da vidite koliko su nam uređeniji birački spiskovi nego u najvećem broju njihovih zemalja, da je to sramota i da poredite. U Berlinu je tek sud presudio izbori. Ali bolje da ne pričamo o tome. Iz regiona, naravno, oni imaju svoje interese i to vidite. I iz dela Sarajeva političkog, i iz Zagreba, i iz Podgorice, iz Prištine. Uvek imate koncentrisanu paljbu. Kompletnu raketnu artiljeriju tuci po Vučiću, tuci po Srbiji svaki bogovetni dan. Ja vas pitam, a šta mislite zašto oni napadaju Vučića? Šta mislite zašto? Što sam ružan, debel, ok, sve to jesam. A stvarno mislite da me zbog toga napadaju? Ne, nego me napadaju zbog toga što čuvam i štitim Srbiju. I zbog toga što neću to da im dozvolim. E onda, kroz centralnu Srbiju morate iste takve medije da nađete koji će isto to da rade. I sad tu ima nešto što je veoma važno. Tu imate potpuno nema ideje, napad po svaku cenu, plus kriminalizacija i pravljenje levka za jednog čoveka. O čemu se tu radi? Dakle, vi ako analizirate šta radi United Grupa i svi oni koji su pod direktnim stranim uticajem, oni nikakvu ideju nemaju, nikakav program i plan nemaju. Jedan dan su, Vučiću, ti si izdajnik, trebalo bi da ratujemo za Kosovo. Sutradan, čim date izjavu, ne, ne, čuvat ćemo naš narod na Kosovo. E, đubre jedno, zaratit ćemo na Kosovo zbog njega, vratit će nas u 90. Dakle, potpuno kontradiktorni stavovi. Uopšte im nije važno, uopšte im nije zanimljivo što su to kontradiktorni stavovi, potpuno je nevažno. Nikakvog stava nema, nikakvog plana, nikakvog programa. Tuci, mama ti nije mama, tata ti nije tata, dete ti nije dete, nisi prijavio 17 dece, ovakav si, onakav si, šta god hoćete. Samo tuci da se to sliva u levak u kojem će svako da kaže ej, dosta mi ovoga jer više nije važno šta je to. Tada koristite, kada sam pričao o političkim partijama, na isti način, koje nemaju nikakve ideje, koje čak pričaju o različitim idejama, potpuno istu svrhu imaju razaranja Srbije, dakle, i razaranja svega što je patriotsko i rodoljubivo u našoj zemlji. Zato su vam na istom zadatku i neki tamo građanski savez, kako god da ga nazovete, neki zeleno, levi front, kako god, dakle, i DSS i mnogi drugi. I oni će lažno da se razlikuju da bi neko mogao da kaže čekaj, nisam baš za ove, ali sam za ove. Ali na kraju se to sve skupi u isti levak protiv Srbije. I naravno, dolazite na Kosovo i Metohiji gde morate da imate i srpske medije. Kad ne možete da imate Srbe koji će da govore protiv Srbije, onda ćete direktno da ih platite.
pa ćete da imate od zapada plaćene medije srpske na Kosovu i Metohiji koji treba da, pod jedan, kriminalizuju srpski narod na Kosovu i Metohiji, pod dva, da uvijek na lukav način pronađu krivca u Srbima. Jeste primetili, sad se događa to da Kurti razara sve, otima dinar, uzima živote ljudima. Hapsi koga hoće, možda proglasi za... Može da radi šta god hoće, a onda se dogodi sljedeća stvar. Onda vam oni kažu niste zaštitili Srbe. A onda vam dođe pitanje od nekoga lažno sa Kosova i Metohije, tobož od Srba zabrinutih, koji kažu, pitamo predsjednika da li je bila prethodni put u junu ili julu razgovora u dijalogu da oko dinara. Da si ti pristao na dinare još. Dakle, i vi sad razmislite, ljudi, ja bi trebalo svakoga dana da na 500 takvih besmislenih pitanja odgovorim. Što je nemoguće. E tako se vodi hibridni rat protiv jedne zemlje. Ovako strukturisan, ovako napravljen, ovako uređen i svaki dan. I koliko god puta ih uhvatite u laži, baš ih briga, oni će da nastave sa istim tim. I oni misle da je neko za njih glasao tih 23%. Ne. To se sve slilo u levak. U isti levak takozvanih protestnih glasova, anti-Vučić glasova, neretko i antidržavnih glasova, kako god hoćete, dakle, i to će da se nastavi. Sa samo jednim ciljem. Rušenja Srbije, priznanja nezavisnosti Kosova i rušenja samostalnosti i nezavisnosti naše zemlje. I hoću da to ljudi znaju. A ja ću vam da vidite koliko to nema veze sa idejama. Evo da vam pokažem jedno istraživanje kako to izgleda sada. Samo da to vidite. Dakle, imamo vojni rok sad, priču o vojnom roku. I sad neću da govorim, velika je podrška za uvođenje vojnog roka od 100 dana ili nije važno, 110 dana. U narodu, međutim, kada izdvojite deo ljudi od 18 do 29 godina, kod njih je 48 do 49%, da kažemo 48% za, plus. Ovde je 39% protiv. Ovi ostali su nešto između. Međutim, interesantno je da u ovih 39% koji su protiv služenja vojnog roka, da njih 54%, nećete verovati tog, taj stav, to vam upravo proizlazi iz ovog levka, tog nemoralnog pristupa, njih 54% od ovih koji neće da služe ni 100 dana za svoju zemlju, njih 54% misli da Srbija ne radi dovoljno i da je morala oštrije i snažnije da reaguje po pitanju Kosova. A ovde je svega 42% onih koji to isto kažu. Samo pogledajte kakvi su to paradoksi, a ja naravno, kao što znate, za razliku od nekih drugih, pričam o ozbiljnim istraživanjima. Dakle, samo hoću da vam kažem sa kako se mi paradoksalnim situacijama suočavamo. I u svemu tome, i dalje guramo, i dalje čuvamo svoju zemlju koliko god je to moguće. Nemoguće nam je da se oslonimo na bilo koga. Čekali smo bezbroj puta da vidimo, sada nam je jasno da Kurti ide u otvoreno etničko čišćenje, srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Moramo da sazivamo sednicu Saveta bezbednosti. Hoće li nam dozvoliti ili ne? Ja ne verujem da će dozvoliti. Danas je upućen zahtev. Da, danas je predat zahtev i mi u narednim danima moramo da dobijemo odgovor. Ali ti pišeš pisma... Tu je od 15 zemalja, 6 nije priznalo Kosovo, 9 je priznalo. Vidjet ću. Kome si ti uputio pismo? Pisma su nešto drugo. Pisma sam završio za 15 zemalja, ali je svako personalizovano. Nije 15 zemalja, 13 zemalja i završio sam za Ursulu von der Leyen i Charlesa Michela. Završio sam za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Josepha Bidena, završio sam za kancelara Scholza, predsjednika Macrona, Rishija Sunaka, britanskog premijera, Giorgio Meloni, italijansku premijerku, Marka Ruta i Pedra Sančeza, Holanđane i Špance. Završio sam za, već sam napisao, dakle, za ruskog predsjednika Putina, za kineskog predsjednika Xi Jinpinga i ujutru predajem to kineskom ambasadoru. Završio sam za ovo dvoje iz Evropske unije, plus 5 zemalja nepriznavača. Evo, to je nešto više od onoga što sam rekao. Dakle, iz Evropske unije, ali nastavljam da pišem. Pisat ću na mnogo adresa. To su argumenti Srbije. Pa to je na nekih 7-8 stranica. Da se ne poštuje nikakav sporazum, da... To je, uvijek mislite da ljudi znaju. Naše je da ih upoznamo. Ne mislim da će to nešto da promeni, ali naše je da pokušamo da kažemo da mi želimo mir,
da želimo stabilnost, da nećemo nikakve ratove. Nismo ih napravili. Jedino što je rezultat svih vaših laži koje ste napravili, to je početak etničkog čišćenja Srba, jer je Srba 12% manje. Je sa cijele teritorije Kosova ili samo sa severa? Sa severa. Nešto je manje taj procenat ukupno. Dakle, nije negde oko 9%. Ali je to ogroman procenat. To je praktično Tiha, Oluja. To je, tako je. To je najprljavije, najpodmuklije etničko čišćenje koje neko provodi. To je imati u konvenciju o genocidu kada nekome... Kada ljudima činite život neodrživim i nesnosnim, nesnošljivim, kako god vi to kažete, ja mislim nesnosnim se kaže, ali nije važno. Dakle, da tada imate taj problem. U svakom slučaju, to je ono što se danas biva. Snalazimo se, borimo se da našem narodu dostavimo novac, uspevamo za sada. Borit ćemo se i dalje. Samo hoću da ljudi znaju da je situacija ne laka, ne zato što neko nije radio svoj posao. Naprotiv, baš zato što je neko radio svoj posao. I u uslovima velikih sukoba od nas se traži podaništvo i poslušništvo bez izuzetka, a sve što bismo sami donosili odluke ili mislili da imamo pravo da donosimo odluke sami, zbog toga predstavljate problem. I hoću da to ljudi znaju. Ja verujem da u Evropi ima mnogo onih koji žele Srbiju da vide u Evropi, nadam se tome. I verujem da ima mnogo u Evropi onih koji žele stabilnost, ali ostaje da se vidi šta je to što ćemo da, sa čim ćemo sve da se suočimo u narednom periodu. Ono što je važno, to je da ljudi znaju da dobro sagledavamo situaciju, dobro je razumemo i da štitimo svoju zemlju i svoj narod. Ovih što se junače i što mi svakoga dana drže pridike, jer ja moram da odgovorim politikom, moram da odgovorim programom, moram da odgovorim idejama, ja ne mogu da odgovaram u levak i da vodim kampanju, a deca su ti ovakva, a ti si onakav i tako da ja to ne radim. A protiv tebe se vodi kampanja. Dolazi naplata za Banjsku, da ih vučeš za nos, evo, već 12 godina, da obećavaš. Onda lansiraju priče da si... Samo, a koga vučem za nos? Kao Evropsku zajednicu, Ameriku, Zapad. Da je to tačno, što je naravno nemoguće. Onda te ne bi... Ne, da je to tačno, što je naravno nemoguće. Podcenjujete ljude koji su pametniji od mene. Ja da vučem za nos Ameriku i Evropsku zajednicu. To je toliko glupo da nemam reči. Ali da je to tačno, pa zar ne biste bili ponosni i srećni? Što me napadate zbog toga? Što me napadate zbog toga? Znači, uspeo sam da 12 godina, pošto ste vi predali Kosovo i proglasilo nezavisnost još 2008. Predali ste ga i 2004. kada ste ćutali, kada su vršili ubistva, kada je bio martovski pogrom i kada su nam spalili 36 crkava i manastira. Dakle, i posle toga neko i dalje drži tu temu. A meni svaki dan govorite da sam negde nekoga izdao i svaki dan sam nešto izdao, a i dalje svi imaju problem sa Kosovo i Metohijom. Ako si nešto uradio, ti si vratio Kosovo za pregovaračstvo. Vratio za sto. Obnovio dijalog. Sve je bilo završeno. Naravno. Čak i osnažili poziciju srpskog naroda i sve drugo. Ali moje pitanje je, a što ste toliko protiv svog naroda? A što čekate samo da zabijete nož u leđa svom narodu? Pustite Vučića. Evo, super, pobedili ste. Sklonit ćete diktatora, pošto ste vi velike demokrate, ubilo se. Videli smo to u 12 godina. Nismo smeli da šetamo Svetogorskom ulicom do RTS-a kad ste ubili Ranka Panića. A mi ih puštamo da zauzimaju gazelu po ceo dan, dva dana, koliko hoćete. Sve protivpravno. Zato u Holandiji uhapse 1000 ljudi dok ste rekli keks. Kod nas niko. Pustite ih. Napadaju Skupštinu Srbije, Beogradsku. Skupštinu grada i sve ostalo. Onda kažu, ne, to su ubačeni elementi. A onda posle mjesec dana kažu, ne, nisu, to je, znate, student. Ali on je motkom razvaljivao prozor. Gde to ima, bre? Gde, u kojoj to zemlji na svetu ima? Ali sve je kod njih laž. Ali nije sad to važno, da se vratimo na Banjsku, na suštinu. Što mrzite svoj narod toliko? Vi mislite da su ljudi neki, ako hoćete, uzeli oružje, pri čemu će svakako odgovarati za počinjena krivična dela. Postoje krivična dela, ali ne moram ja da vodim dodatnu hajku i kampanju protiv njih. Ima ih dovoljno u celom svetu koji će da vode hajku i kampanju protiv njih.
Oni su to uzeli zato što su se osjećali toliko bespomoćno da nisu imali nešto drugo da učine. Kad su se razišli sa barikada, oni su imali garanciju Amerike. Meni su garantovali, garantovali Evropljani i Amerikanci. Ja sam sa tim izašao. Da niko neće biti uhapšen. Ja sam imao tri noći sastanak tamo. Bili su Radojičić, Simić, Rakić, Filipović, još desetak momaka tih, ja ne znam, iz svih mjesta, iz Zubinog Potoka, iz Večana, Todić, iz Leposavić i svi. I oni sede i oni slušaju, ja razgovaram. Ja kažem mojim sagovornicima, na speakerfonu smo, slušaju mi ljudi, momci sa Kosova i Metohije, molim vas, oni mi kažu da vam ne veruju i oni mi kažu u lice, mi ne verujem Amerikancima, mi ne verujem Evropljanima, ja kažem, ja nemam kome drugom da verujem u ovom trenutku, moram njima da verujem. Oni su na terenu. Ne mogu da dobijem veće garancije osim potpisa onih koji su da na Kosovo i Metohiji, da oni zaštite i da oni nam svojim potpisom garantuju da Albanci neće progoniti one koji su bili na barikadama. I oni su to potpisali i prihvatili. Odmah su počeli hapšenje. Pa nije odmah, ali tri mjeseca posle toga su ili dva mjeseca posle toga su krenulo hapšenje. I ti ljudi su bili u pravu. Možete sada mislite moju muku. Ja nemam više šta da pregovaram s Amerikancima i Evropljanima. Svaku reč koju sam zamislio, oni su ispunili. Bilo je oko neke reči smo se svađali, imam u beleškama za memoare. I to su mi ispunili. Ja više nisam imao oko čega da se prepirem s Amerikancima i Evropljanima. Sve su mi ispunili. I na kraju ništa nisu ispunili. I sad ljudi kažu, a za to si ti kriv. Aha, a šta da radimo? A šta da radimo? Hoćete ko Huti da prođemo? Super, pošto sad dobro znam, ne bi više dizali avione nad Srbijom, dizali bi ih nad okolnim zemljama i odatle bi nastukli krstarećim raketama, odatle bi nastukli raketama vazduh zemlje i tako dalje. Ili Sredozemnog mora, Jadranskog mora, odakle hoćeš. Hoćete to da imamo u Srbiji? Kažite mi to, ljudi. Ili preuzmite da vodite zemlju. A ja moram da vodim račune i o jednom i o drugom. I o svemu tome. I pod najtežim pritiscima kad sam bio, nisam hteo da pljunem srpski obraz i srpski narod na Kosovu i Metohiji. Oni to rade svaki dan. Ne zbog nečeg drugog, nego zbog Levka. Vučiću, doći će ti glave Banjske. Ok, doći će mi glave Banjske. Ali ta glava nešto vredi. Jer se oko te glave toliko borite da je srušite i da je uništite. I vi i neki drugi. Tolike su tekstove o meni napisali da to... Ne znam da li su ikada od Tita pa na ovamo od svim drugim Srbima napisali. Što? Što lošija situacija u Srbiji? Miloševiću su pisali da je kasapin, a o tebi pišu još gore. Ne pišu još gore, nemoj da preterujemo. Nemoj da preterujemo, ne pišu još gore. One samo pišu Vučić je mnogo lukaviji, mnogo pokvareniji, Vučić je ovakav, Vučić je onakav i tako dalje. Super, pišite šta hoćete. Meni je važno da Srbija ne pati. Meni je važno da za Srbiju nema sankcija, da Srbija nije napadnuta. To mi je važno. Istovremeno, a to šta će oni o mene pišu, znate koliko se ja sekiram zbog toga? Ne mogu da vam objasnim. Mi smo to, ja sećam, to je nekad Voja Šešir govorio, ja sam to slušao, pa kad se neko nasekira, ja to u početku tamo pre, ne znam, 25, 6, 7 godina, pa kad su mu ono govorili da nije Srbina, sad, ja mu bio u selu, znam da je Srbin, nije važno. Znam da ljudi ne znaju da njima isto ravni ili Mareva Ljut ili Sedlari. Ništa, oni to ne razumeju. Sad se ja nerviram nešto. On kaže, ej, Vučiću, pusti, političar koji ima klitku matericu nije za politiku. Misleći pre svega na muškarce, nije baš smisleno i nije baš fair da to kažete, jer ti joj možete da uredite žene, ali nije ništa loše mislio kada je to rekao. Već je govorio da moraš da naučiš da trpiš. Ja sam sada toliko toga prošao da mi to, kako vam kažem, mogu da rade šta hoće. Moje pitanje je, stvarno mislite da je u Srbiji loša, a Srbija imala 32 milijarde bruto domaći proizvod, sad ima 69,5 milijardi. Za samo nepunih 12 godina. Imaće 100 milijardi do kraja 2027. godine. Ili blizu 100 milijardi. Imalo je smisla napraviti političku stabilnost u Srbiji? Ne samo političku stabilnost. Uraditi teške mere, teške reforme, napraviti sve, raditi, danonoćno, boriti se.
I odgovoriti na sve izazove, i oko Kosova, i oko raznih drugih pritisaka. Pa od migranata, poplava, koveda, do svega drugog. Ali nije bilo predviđeno da Srbija štrči, da bude uspešna. I danas Srbija ne smije da štrči. E, ono u čemu oni imaju jedan problem, to je što one znaju da bez Srbije nema rešenja. Samo da vam to kažem. Eto, ono što sam video u papirima njihovih tajnih službi, neću da im otkrivam i nikad neće saznati kako sam do toga došao, ali prijatelje imam. Kakav je njihov stav u ovom času? Pa ono što sam vam rekao, Vučić toleriše Dodika i Republiku Srpsku, čuj, tolerišem. Ako je neko imao fair odnos prema Bosni i Hercegovini, naravno i prema Republici Srpskoj, uvijek sam govorio, poštujemo integritet Bosne i Hercegovine, volim Republiku Srpsku i ni od koga neću da to krijem. Nikada ničim nismo stali na žulj nikome u Bosni i Hercegovini. Nikada ni jednom izjavom, ničim. Vaših briga. Oni vam pričaju o tome, kaže, ej, zamislite, bio je ručni raketni bacač kod Srba s Kosova, stvarno? A nije bilo vučnih samohodnih minobacača postavljenih na samohodke koje ste im direktno dali i mislite da je to u skladu sa zakonom. U skladu sa kojim zakonom? U skladu sa kojom pravnom normom ste to uradili? U skladu sa kojom pravnom normom ste im dali barjaktare? Gde to piše? Pokažite mi gde piše. Razno. A znate gde to piše? Pa znate, nećemo se složiti, gospodine predsjedniče, sa vama, dođu kod mene. Mi to smatramo nezavisnom državom, pošto mi smatramo, pa ja kažem, što mene briga što ti smatraš nezavisnom državom. Ja ne smatram. Ali ne smatra povelja Ujedinjenih nacija. Oni nisu član Ujedinjenih nacija. Odakle ti pravo da to radiš? Ti imaš obavezu da poštuješ povelju Ujedinjenih nacija na koju se inače pozivaš kad pričaš o Ukrajini i o svemu drugom. Naravno, piše Vučić je problem zbog toga što kažu toleriše, čuj, toleriše Dodika. Kao da Dodik je malo dete, pa treba neko da ga toleriše ili da ga ne toleriše. I uvek sam pokazio poštovanje prema Republici Srpskoj i prema Dodiku, ali prema svima u opoziciji. Od Draška Stanivukovića, Jelene Trivić, Borenovića, ljudi iz SDS-a, svih. Dakle, od Mirka Šarovića do svakog drugog. Čak si i pozvao, i opoziciju, i vlast. Sve sam ljude uvek poštovao, nijednu ružnu reč nijekome nisam rekao. Pozvao si ih u vilu, mir, čak i da ih pomiriš kad su... Ne, nisam, ne mogu ja to da govorim. Moje je bilo da im kažem šta mislim o svemu tome. Ja to ne radim. Ja imam i sa predsjednikom Dodikom korektan odnos. Ja njega saslušam, on mene sasluša. Mi smo napravili dogovor na početku svega. Nikada ne sme da nam se dogodi granica na Drini. I taj dogovor imamo i sa svima drugima u Srpskoj. Ne sme da se dogodi da dođe do podele između Srba kako smo imali između Miloševića i Karadžića i Mladića. Prvo se posveđaju Karadžić i Mladić, Udba to uradi svetski. Vidiš, Mladiću, ti si popularniji, a vidiš, ne, ti si popularniji, a vidiš, ova je kockara, ova je ovakav, ona je onakav, pa napravi se svađa tu, pa onda se zaustavljaju na granici na Drini. I sve te odvratne stvari smo mi Srbi jedni drugima radili. Mi Srbi danas to ne radimo. Ali to je bilo oduševljenje međunarodne zajednice. Naravno da je bilo oduševljenje zato što su to strane službe. Zato što su to strane službe preko domaće službe uspele da urade. I mi to danas ne damo da se uradi. I ne damo da se Srbi okreću protiv Srba. I ne možete da vidite da ćemo da kažemo nešto loše o Milanu Kneževiću ili Mandiću ili bilo kome. Ili da ćemo kažemo loše o Ivanu Stojiljkoviću ili Bogdanoviću ili o nekom lošem. Bez obzira na to da li ima 5 Srba, 50 ili ih ima 500 ili 900 hiljada ili milion. Ili da ćemo loše da govorimo o Dodiku. Ne moram ja uvijek da budem saglasan sa onim što Dodik radi. Ali nikada to od mene nećete čuti javno. Nikada. Zato što se tako ponaša neko ko je odgovoran prema svom narodu. Jesam li nešto loše uradio u Bosni i Hercegovini? Nikada ništa. Naprotiv, uvek kažem, dajte da izradimo više puteva prema Tuzli i Sarajevu. Dajte da spojimo, hoću da Bošnjaci u Novom Pazaru, Sjenici, Tutinu, ali gde god da žive, Priboju, Beogradu, gde god, dva kraka da mogu da se spoje prema Sarajevu i oni Mi ćemo da uradimo oba. Oni neće ni jedan. Njima ne treba put za Beograd. Pa dobro, okej, okay, to je bila austrijska politika nekada. To je bila i austrijska i Titova politika. Pogledajte, niste imali normalan put iz Bosne i Hercegovine. Ma kojim narodom naseljeno prema Republici Srbiji. Sve je išlo ka Hrvatskoj. Na sve strane. I kroz Mostarsku, kroz dolinu Neretve, preko Metkovića dole do mora i ovamo preko Livna, Duvna, Aržana,
odnosno danas je Tomislav grad Duvno, dakle, dole prema Omišu i Splitsko-Makarskoj rivijeri, gore prema Šamcu i Brodu, kao i pruge, jer ste morali pola Hrvatske da pređete da biste skrenuli prugom prema Doboju, Žepču, Kaknju, Zenici, Kaknju i Sarajevu i tako dalje. Samo nema nigde. Što nije bilo Tuzla-Beograd? Tuzla je toliko blizu Beograda. Što nije bilo Bjeljina-Beograd? Ništa nije bilo. Baš ih bilo briga. Što nije bilo mosta u Bratuncu kao što ga danas ima? Pa napravite malogranični prelaz, nije problem. Šta je problem? I to smo sve morali sada radimo. Zašto je neko hteo da svađa te narode? Što je neko hteo da se mi ne povezujemo? I sad su bili izbori, oni su rekli da su... Nećemo se svađamo. Da su ušli 40, 100 hiljada ljudi, da su to međedi, da njima treba zabraniti ulazak u Srbiju na 20 godina. Zato što je i to trebalo da bude politička poruka, Republika Srpska nam nije potrebna. Sramota mi je da govorim da je to sve zasnovano na zakonima koje su oni doneli, da ništa nismo menjali, da ništa novo nismo uradili. I sve su lagali. Gotovo niko nije ni upisao. Nije ni važno, sve su lagali. Sve su lagali. Nikada manje prigovora, nikada manje žalbi. Znaju da su izbori bili najčistiji. Ali će zato naći, pogledajte, nepogrešivo. Iz ovoga što sam vam malo pre nacrtao precizno, ja volim grafikone, ja volim brojeve. Zato sam vam rekao i kad ste me pitali 3 dana do izbora, rekao sam vam gotovo precizno kakve rezultate očekujem. Gotovo u 1%. Ako želite to da potvrdite. Dakle, gotovo u 1% da sam vam sve rekao. Nisam ja pogađao, se bavim ozbiljan način svojim poslom. Dakle, pogledajte pažljivo. Sve koji su nosioci tih antisrpskih ideja su upregli u kolo onih koji treba da nam sole pamet o demokratiji. Jedan korumpiran od ove zemlje, drugi od one. Pogledajte Boba Menendeza. Najviše nam je problema u američkom senatu pravio. Najviše. I na kraju u Srbiji. Uhapšen je zbog korupcije. Onda su rekli, korumpiran je bio 2 zemlje. A onda su rekli, a ne, ne, ipak su ga korumpirali i Albanci. Ja sam se pitao, dakle, tom čovjeku tolika mržnja prema meni, prema Srbiji, šta sam uradio? To sve plaća. Naravno, to su sve pare. Pare od droge, od prljavih poslova, od svega drugog. Sve se plaća. Ja sad su ga Amerikanci uhapsili. Dakle, pogledajte, dajte mi jedno ime od ovih koje ste čuli. Da nije direktni albanski lobista, da nije direktno za priznanje nezavisnosti Kosova, da nije direktno za sankcije Srbije zbog Banjske, a koji danas se zalaže za ponavljanje izbora. Pa neki su i Srbije bili da se uvede u sankcije. Nije sporno. Ja vas pitam, tražila je kompletna opozicija sankcije za Vučića, kaže, kao da postoje sankcije za neku ako predstavlja zemlju, a da to ne budu sankcije za zemlju. Ja vas pitam, dajte mi jedno ime. Samo da narod zna o kome govorimo. Samo da narod razume o kome govorimo. I da razume da za to postoje neki drugi razlozi. I da je zato to potrebno da rade na takav način. A čak i ovi ovde, naši aktivisti, oni koji su motkama krenuli na skupštinu grada, koji su bacali kamenice, svaka kamenica, svaka motka je od nekog plaćena. Nisu to nikakvi idealisti, nikakvi mladi ljudi zaneseni. Znači, bukvalno sve što je protiv Vučića je plaćeno. Mogu da vas pitam nešto? Aj, molim vas da postavimo stvari na fair način. Na našoj listi najstariji izabrani poslanik je Stojan Radenović. Jedan od 100 najvećih naučnika matematičara danas u svetu. On nas je godinama spasavao da opstanemo na šangajskoj listi zato što je jedan od najcitiranijih ljudi u svetu. I zamislite vi sada, sutra će taj Stojan Radenović da pokuša da predsedava, ide himna, svečanost je ta u parlamentu, on treba da predsedava. Jedan divan čovjek, ponos Srbije, ponos Srbije. U pravom smislu te reči, jedan od 3 ili 4 čovjeka iz ove zemlje koji je najpriznatiji u svetu. Treba predsedava tim parlamentom. A onda će mu izađe jedan koji nije mogao razred da završi u srednjoj školi u Trsteniku i da njemu viče lopove i svima drugima uzurpatore, vrati mandate, ja sam pametan, a ti si glup. Zamislite vi taj paradoks. Zamislite vi tu tragediju da u jednoj zemlji jedan nepismeni čovjek to u 19. veku. To nije u 19. veku. Koji je tamo nešto pljačkao sa tastom po Trsteniku i ne znam šta sve. Lagao za Jovanjicu, sudski dokazano i sve drugo.
on će jednom Stojanu Radenoviću da govori da je on u stvari pismen i svetski matematičar i veliki stručnjak, a Stojan Radenović je lopov, bitanga i ne znam šta sve. I kad vi tako postavite stvari, onda razumete sav besmisao i razumete sve ovo što sam ovde nacrtao i napisao. E, to je suština svega. Samo molim ljude da o tome razmisle kada sutra tu sliku budu gledali. Pošto će da gledaju, oni će, znate, da se popnu tamo. Pošto uvek da stanu, pa će da donesu, da prave od kartona. Evo lopovi, evo uzurpatori. Pa će da zvižde, viču. Ako im prođe da ubace neku dimnu bombu, ko Kurti, vuvuzele, evo, one da mlate tamo. Danas su rekli kao da su jedinice SAJ-a su ušle, pa u njihove kancelarije hoće da im ubace suzavac, hoće, a oni zapravo hoće da budu kao naravno, Kurti, da bace... Oni hoće da, to im je plan odavno, hoće da budu kao Kurti, nego se još nisu dogovorili. A najbolji ovaj Zelenović koji kaže ja sam za bojkot Skupštine, doduše ja je bojkotujem svakako pošto nemam poslanika ni jednog. Ali to vam je onako cirkuska predstava, ali to sve ostavite po strani, proći će i ta cirkuska predstava. Kako da bojkotujem ako nema jednog poslanika? Pa, upravo sam zato to rekao, pod navodnicima, naravno. Dakle, tako da, kako vam kažem, zamislite kad vi slušate sa svom... Hoće li biti suzava? Hoće li biti isto kao u Prištini u parlamentu? Pa oni će to da pokušaju, ali sve jedno. Svaki cirkus, posle tri dana dosta svima cirkusa i radit ćemo normalno i radit ćemo uspešno. Oni očekuju neku rezoluciju Evropskog parlamenta, očekuju... Kaže da se pomeri Skupština, dok ne dođe ta rezolucija, koja će doći večeras. Samo razmislite o tome šta vam oni kažu. Samo razmislite šta vam oni time poručuju. Samo razmislite. Oni vam kažu, Srbija nije slobodna, Srbija nije suverena zemlja, Srbija nije nezavisna zemlja. Srbijom bi bilo dobro da upravljaju Šideri, Šenah, Fiola von Kramon. Građani Srbije ne znaju za koga treba da glasaju. Oni su maloumni i zato će njima Fiola von Kramon da objasni za koga da glasuju. Jedan od najvećih lobista za nezavisno Kosovo. Uzgred budi rečeno. Izvestilac za Kosovo. Izvestilac za Kosovo. Koja se bavi Srbijom. Koja se bavi ne Kosovom, pošto ih ona odvaja, već se bavi ostatkom Srbije. Dakle, kako bih vam rekao, ako to ljudi ne vide, što bih ja previše brinuo? A ja mislim da na kraju krajeva ljudi to vide sve. Ja mislim da to ljudi vide sve. I polako počinju da razumeju. I ta ideja o nezavisnoj, slobodnoj i slobodarskoj Srbiji je sve snažnije i sve jača u našoj zemlji. Mi uvek govorimo o onima koji bi da ruše ovu zemlju. A retko govorimo o divnim ljudima koji bi da grade ovu zemlju. Znate li, danas sam uzeo podatke. Hoću ljudima da kažem, važne podatke. Mi danas imamo po prvi put preko 25 milijardi evra devizne rezerve. Da znate, građani, pre samo 12 godina, ono što smo mi imali u Trezoru Narodne banke Srbije je bilo 10,2 milijarde evra. Danas, za samo 12 godina, to je za sve desetine godina koliko smo skupili, za 12 godina skupili smo još 15 milijardi evra. Samo prošle godine 3,8 milijardi smo kupili. Više nego što smo prodali. Samo da to ljudi imaju u vidu. Prvi put smo prešli 40 tona zlata u našim trezorima. Imamo preko 4 milijarde evra na računu novca. To nemaju ni mnogo veće, ni mnogo uspešnije zemlje u ovom trenutku. Što će reći da smo apsolutno fiskalno i finansijski stabilni. Znate li koliko imamo aviolinija? Samo da proverim da ne pogrešim. Aviolinija naš, dakle avioprevoznik Air Srbija, ima 87 u redovnom saobraćaju do 34 zemlje na 4 kontinenta. Uskoro ćemo da idemo i u Šangaj, i u Majami, i na mnoga druga mesta direktnim letovima. Koji to aerodrom ima? Ne možete da dobijete mesto za Lisabon iz Beograda. Tu idu neki obični ljudi. Povećane plate, veće penzije, obični ljudi hoće da vide. Dubaj, mesta nema. Evo, došao je neko značajni. Dakle, rekao da je ovo najbolji aerodrom u Evropi. To je rekao jedan sjajan tip, Josef Mühlbauer, Bavarac, Nemac. Koji je otvorio fantastičnu fabriku, izuzetnu fabriku. On inače vozi avione.
On je pilot. On je rekao da je pilot. On je između ostalog i pilot. Jedan od najsvestranijih ljudi, počeo od jedne barake do toga da ima fabrike u 164 zemlje sveta. 29 milijardi. Čudesan, to je zastrašujući su podaci. Nije ni važno. On hvali ovu zemlju. Hvali ovu zemlju, hvali i bavarskog premijera. Ne govori baš uvijek sve najbolje o federalne vlade Nemačke, ali on to neko, on ima ogroman entuzijazam. Čak brani tebe od federalne vlade u Berlinu. Dobro, on je korektan čovjek. I kaže da ti treba sarađuješ sa Minhenom, sa Bavarskom. On je stvari meni bavarski pasoš davao, što je bila šala, ali sa Nemačkom imamo izvanrednu saradnju po pitanju ekonomije i nastavit ćemo to i ja i sa Bavarskom, i sa Baden-Württembergom, i Hessenom, i Severnom Rajnom, Vestfalijom i Saksonijom i svim drugim delovima Nemačke. Za nas je to Nemačka, da dalje ne ulazim u to. Ali obratite pažnju o broj turista. U 2012. broj dolazaka u našu zemlju je bio 2 miliona. Sada je 4,2 miliona. Dakle, više nego dvostruko više. Toliko o tome kako nam je ružan grad ili ružni gradovi, pa ne bi ljudi dolazili. Ne bi ljudi dolazili toliko više da nam nije zemlja mnogo lepša i mnogo uređenija nego što je bila. Samo hoću da to ljudi znaju. A prihodi su nam 3,5 puta veći od turizma. Imali smo ih 720 miliona evra, danas imamo 2 milijarde. Ali evo na nekim televizijama, dok ide ovaj program, oni najavljuju ponovo istu priču. Ono rušenje Hercegovačkoj, opet šta će nam Beograd na vodi, tvoje izjave, ja sam zamislio. Dok ovo mi razgovaramo, ponovo one iste priče, kao da Beograd na vodi ne postoji. Pa šta? Znate, šta ja kažem sa svim ljudima koji mi tako javljaju nešto? Evo sad, dok ovo ide, oni puštaju tu. Super. Baš sam srećan zbog toga. Zato što 2. i 3. januara je bilo 120 i 130 hiljada ljudi samo u onom shopping malu. U kojem sam ja bio, mislim, 2 puta u životu. I ti koji su pravili taj film su bili, i oni su bili. I to 3 puta dnevno idu tamo. I mnogo vole to. A šta ih briga? To je priča o Levku. To je priča o svemu onome što sam rekao. Ne, oni su plaćeni da to ide tako. Kriminalizacija i sve to. Dakle, nije to mnogo važno. Imam ja mnogo onih koji bi da kažu da su bliski, ali nikada neće da preuzmu ništa na sebe, nego meni šalju da bi valjda mene razbesnili, ne bih li ja nešto rekao protiv njih. Kako poruke ti dobijaš preko dana? A to postaje smiješno. To je onako, pošalju, e vidi, ovaj je rekao za tebe ovo. E vidi, sad ide na toj televiziji prilog protiv tebe oko Beograda na vodi. I ja sam već negde pola godine potpuno promenio princip. Samo napišem da hvala vam na tom obaveštenju. Siguran sam da ćete im snažno i argumentovano odgovoriti. Kako tu poruku pošaljem, više mi te poruke ne šalju. Tako da sad sam svoj mozak oslobodio tog besmislenog pritiska da odgovaram na gluposti na svakodnevnom nivou. Je ti poslao neku pozitivnu vest? Ne, ljudi ne vole da šalju pozitivne, osim kada im je nešto potrebno pa da me time uvedu u razgovor. Ali to sad da ostavimo po strani, da to je, kome god da pričate, to je za neke druge tipe emisije koji nema veze sa ozbiljnim pristupom i ozbiljnim porukama našim građanima. Ja sam recimo bio po pitanju ove presude apelacionog suda Ćuruviji. Bio sam šokiran time da Ministarstvo pravde ćuti 3 dana. Evo sad je... Ja pozovem ministarku u subot, kažem, pa ne, mi se viđemo tu sa ovim i sa onim u ponedeljak pa da vidimo šta je to što možemo. A vikendom ne radite. Butiga zatvorena pa nemate vremena. Ili vam je teško da se nađete između Beograda i Novog Sada, ili ne znam šta je u pitanju. Pa ne možete to da uradite. Šta ih briga? Zato što šta god da kažu, Vučić je kriv. I ne interesuje mnogo njih šta je stvarno. A kako si primio to? Šta bi, nešto je ušla... Nešto se dešava iza naših... Šta se dogodilo? Ne znam, nešto javlja. Ali danas je u novinama pisao... Bilo nešto važno ili... Nije. On najavlja ove priloge, to ćemo posle. Danas piše, kaže, poslednja osveta Aleksandra Vučića Ćuruviji. Evo, video si. Pa to je najveći bezobrazluk. Citira se neki tvoj intervju koji je dao za argument u onom vremenu. I Ćuruvija, ljudi i ne znaju kakav je bio Ćuruvija. On je bio čovjek koji ulazi u sukobe. Ne želim sad o tome da govorim. Da, ali on čovjek je izgubio život. Čovjek je ubijen na zločinački način. I posao države je bio da zločin se otkrije i da zločin kazni.
I ti si tražio da se to... Ako mogu da me pustite minut, neću duže. Neću vam oduzimati. Može više, može više. Dovoljno mi je minut. Od 2000-te do 2012-te, kada se očekivalo da će to da urade, naravno nisu uradili ništa. Nije ih ni interesovalo. Ništa ih nije zanimalo. Jer tu iz službe uvek su dolazili različiti signali da bi to bilo loše. Te otkriven ubica, te izlazilo je to tako i onda se odmah zaboravljalo. Tako je. Onda je ubijen i Milan Pantić u Jagodini, 2003. godine, ako se ne varam. I to je zataškano i oni su i zaboravili da je Pantić ubijen samo zbog onoga što je pisao. Nije on ubijen zato što je bio lep ili ružan ili bilo šta, već samo zbog onoga što je pisao. Dakle, ništa nisu uradili po pitanju Ćurovije. Mi smo preuzeli vlast i ja sam rekao, razgovarajući sa medijskim poslanicima, jer smatram da je, i danas smatram da je izuzetno važno, da ne sme da prođe nekažnjeno, ne ubistvo, već ozbiljne uvrede na račun novinara, da morate da ih poštujete, da morate da im odgovarate na pitanja, da morate da ih tretirate na izuzetno ozbiljan način, da ne smete da ih omalovažavate ili bilo šta slično. Tražio sam da se formira komisija, formirana komisija, da se završava sa postupkom da krivci budu kažnjeni. To je ono što mogu. Tužilaštvo, policija... Radili su i novine. Molim vas, samo sekundu. Pustite me. Molim vas. Tužilaštvo i policija su svoj posao kao državni organi obavili. Pravosuđe je, dakle, tužilaštvo je samostalni organ. Pravosuđe je nezavisno po Ustavu. Ne poznajem nikoga od tih sudija koji su odlučivali ni u prvom, ni u drugom stepenu. U prvom stepenu su sudije donele osuđujuću presudu. U drugom stepenu 5 od 5 članova veće donele oslobađajuću presudu. Samo ljudi moraju da znaju zbog čega su donele oslobađajuću presudu. Zato što je jedini svedok i jedini očevidac, gospođa Prpa, rekla da to nije to lice. I zato tih 5 ljudi nije želelo da kaže, jer neće da osude nekoga na 40 godina, ako jedini neposredni svedok kaže da to nije to lice. Jer ubice nisu nosile masku. Dakle, i tako je ona rekla. Bilo je tu više detalja i u visini, težini i u svemu drugom. Dakle, dan posle toga, gde ja stvarno mislim da je to jedna velika nepravda i užasno loša stvar za našu zemlju. Užasno loša poruka za svakoga ko se bavi tim poslom u našoj zemlji. Užasno loša poruka za naš pravni sistem. Ne, ti si to, Vučiću, kriv. A ja sam kriv. Jeli? Da si ti zaštitio. Molim vas. A nisam zaslužan kada se hvališ da ti je 130 presuda si dobio protiv naprednjačkih funkcionera. Tada ti nisu Vučićevi poslušnici, nego su to heroji i junaci. Koji su se drznuli da imaju svoje mišljenje. Ali ovo su po Vučićevom nalogu uradili. Odakle ti to? Slagao kao i obično. Zato što sve što nam se čini da nam se ne sviđa, zbog onog Levka, kriminalizacije o čemu sam pričao, govorite protiv Vučića. Tu ide do takvih granica, dakle, da završimo ovaj ozbiljan deo, pa ću da nastavim oko toga kako funkcioniše taj sistem laži. Dakle, voleo bih i Vrhovni kasacioni sud šta god da uradi, neće pravdu moći da vrati u potpunosti, ali makar delimično, ukoliko to je moguće. Ja više i ne znam da li je moguće. Jedino što ostaju su sad vanredni pravni lekovi. Ali oni ne mogu da osude oslobođene ljude? Ne, ne. Ništa na njihovu štetu. Znači, oni su ljudi slobodni. Tako je. I to je trajno. Ti si pravnik. Ne možete dva puta da sudite u iste stvari. Jer je res judikata presuđena stvar. Ja sam nesrećan zbog toga. Sve sam samo nesrećan. Mogu li da srušim pravni poredak zbog toga? Ne. Mogu li da vodim hajku protiv sudija? Mogu, ali neću. Jer nisam bednik i bitanga kao svi drugi. Dakle, jedna teška situacija, veoma neprijatna, užasna za nas. Ako ti ne kontroliše pravosuđe, neko
kontroliše. I nekome je i ovo odgovaralo Naravno. U rušenju Srbije. O tome da sam, da sam neko ko veruje u zavereničke teorije, pošao bih i od toga. Ali moguće je to. Ja ne mislim, ali ne isključujem u potpunosti. Ne mislim, ali ne isključujem u potpunosti. Da je to još bila jedna stepenica... Još da se prikači vuče. Još jedna stepenica u tom rušenju. Ali to vam je koliko je to bezobzirno kada kažete svako je pošten ko uradi ono što vam se sviđa. A svako je poslušnik i bednik ko uradi ono što vam se ne dopada. Tako je kada, ne znam, Partizan pobjedi, uprkos Vučiću, Partizan je uspeo da pobjedi. Iako ne bi prebijenog Cvonjka imali da nema tog istog Vučića. Isti je slučaj i sa Crvenom zvezdom. Kad god dođe za licencu jednima i drugima, daj pare. Evo pare. Evo Vučiću pederu. Govorimo o glupostima, zato što je po istom principu sve zasnovano. Dakle, po istom principu, na isti način. Dakle, nije važno da li si, kako se oni lako dogovore. E, ja sam za to da se formira Velika Srbija, to kaže neki tip. A ovaj kaže, ne, ja sam za beogradski pašaluk, ali samo da mom donjem delu leđa bude nešto bolje. E, nema veze, Burazeru, aj mi da popijemo to što smo mi potpuno različiti i ti i ja mrzimo Vučića. Oko toga smo se našli. Oko toga smo se našli. I oko toga smo saglasni. A to politika? Nije. To je politika koja ne vodi nigde. To je politika koja nikakve rezultate neće da donese. I nikada ih neće doneti. Za nas je od presudnog značaja da se bavimo EXPO-om, da čuvamo zemlju, da guramo ove stvari napred, da otvaramo fabrike, da radimo puteve, da radimo pruge i da pokažemo da smo u stanju da sačuvamo ono što smo uspeli da izgradimo u prethodnom periodu. Samo da bih vam rekao jednu stvar. Ukupan bruto domaći proizvod svih ostalih na Zapadnom Balkanu je manji od srpskog bruto domaćeg proizvoda. Po izveštaju MMF-a. Taj podatak niste imali, da ne bih sad crtao na table. Dakle, Albanija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Severna Makedonija imaju mnogo više stanovnika nego Srbija. Srbija ima 69,5 milijardi bruto domaći proizvod vrednost, a oni svi zajedno 67. Samo da to imate u vidu. I dve trećine svih investicija je u Srbiji. 63% svih stranih direktnih investicija je u Srbiji. Preko 55% izvoza je iz Srbije sa Zapadnog Balkana. Samo da vidite kolika je ekonomska dominacija Srbije. A bili smo, ne zaboravite, četvrti u regionu kada sam postao predsednik vlade Srbije. I po platama, u ovom trenutku, na potpuno zdravim osnovama, uz rekordnu zaposlenost i rekordno nisku nezaposlenost, mi dostižemo Crnu Goru po visini plata. A imali su, ne zaboravite, 50% veće plate kada sam postao predsednik vlade. Oni su imali 495 evra, mi smo imali 330 evra. A to kaže i Svjetska banka, to kaže MMF. U ovom izveštaju MMF-a, sad poslednji. Ali ima ovdje ljudi, evo, sudija Majić kaže da je vlast Aleksandra Vučića otprilike holokaust i Oluja. Ajde da vidimo taj prilog pa ćemo komentarisati. Šta je iza ove ideje zapravo? Iza ove ideje je monstruozna ideja da ti imaš pravo da ljude koji ti se ne dopadaju iz bilo kog razloga, zato u ovom slučaju što pretpostavljaš da ne glasaju za tebe ili da premeštaš i da ih kombinuješ kako ti odgovara sa nekim drugim ljudima praveći potpuno drugačije telo. To je jedna vrsta biračkog čišćenja. Mi smo imali, nažalost, u ovim ratovima 90-ih etička čišćenja. To su dramatičniji načini sprovođenja te ideje. Ne sviđaju mi se ljudi na nekom prostoru, hajde da to raselim ili eliminišem. Mi ovde zapravo imamo blažu verziju toga. I ponovo da ne bude prihvaćeno kao direktno poređenje, ali pošto je to iz moje branše, ne mogu, nameće mi se kao utisak. Suđenja kada su bila za holokaust, znate koje su bile odbrane? Upravo taj sistem, taj isti princip kada su masovni zločinci. Pa ja nemam pojma, ja sam samo dobijao ove račune za ciklon B.
i prosleđivo tamo. Ovaj drugi je tamo to pakovo na kamione. Ovaj treći je tamo to vozio dalje. Ja sam samo obavljao svoj... Ako to meni stigne ispravno plaćeno, ja šaljem nekom drugom i on tamo da vidi šta će s tim. Ja pojma nemam šta se s tim dalje radi. Jel' tako? A ispostavilo se da su svi znali šta se radilo tamo. Znači, to je ta zastrašujuća stvar. Evo, da je tvoja vladavina holokaust, da vršiš etnička, biračka čišćenja, da otprilike praviš Oluju u Srbiji. Taj čovjek je sudija. Tako izgleda u diktaturi. To je nezavisni sudija. Napravio jednu televizijsku seriju antisrpsku koju je finansirala država Srbija. Za promenu. Za promenu. Igra u Zagrebu, igra u regionu, najpopularnija serija. Nije u Beogradu najpopularnija, ali u Zagrebu, u Sarajevu, u Kosovu. Kao što je na Kosovu ugnjilano u tom gde žive. Deca zla se zove, gde se Srbija prikazuje kao genocidna zemlja i to je država Srbija finansira. U diktaturi, u holokaustu koji ovde si ti primeni. Nisam sasvim razumeo šta je govorio. A on kaže da je on sljedeća stvar u Srbiji posle tebe. Ukoliko ga ne pretekne Savo Manojlović. Želim mi sve najbolje. Ja sam mnogo pokvarenih ljudi sreo, ali ovakav tip pokvarenjaka nije lako naći. Da vi dobijete pare od svoje države koje ničim niste zaslužili, da tu istu državu optužujete i za holokaust i genocid, i za ne znam šta sve, jer vam to tako lepo zvuči. A da pri tome niste imali mnogo obzira prema zločinima koje su počinjeni nad vašim narodom. Njihovska grupa. Ako samo mogu da kažem neku reč, molim vas. Pa ste kao sudija oslobodili kompletnu gnjilansku grupu koja je počinila višestruke zločine nad srpskim civilnim stanovništvom. Od silovanja žena do ubijanja na najmonstruozniji način. I sve ste ih oslobodili. To je uradio ovaj čovjek koji meni priča o zločinima i o ne znam čemu. I nije te sramota da ti nekom drugom pričaš o zločinima, a prećutao si zločine koje je neko najstrašnije napravio nad našim narodom. Pričaš o biračkim spiskovima. Takve gluposti pričate, sram vas bilo. Sram vas bilo da takve bedne gluposti pričate. Sve vreme vam je dostupan birački spisak. Sve vreme imate kompletan uvid u birački spisak. Znate vi da nemate problem sa biračkim spiskom, imate problem sa narodom. Neće vas narod. U biračkom spisku može da piše Jova Jović 500 puta, ali nema 500 Jova Jovića, može samo jedan Jova Jović da glasa. Ali ste i to imali priliku da ispravljate po bezbroj puta. I sve to znate. Ne se skupite, pa kao, mi smo intelektualci, to psovaću Vučiću majku, reću to, vidi džubre, jedno što sam pametan, a? Ali mi dobro stoji kad mu to kažem. Baš sam fancy. Sam jak, opasan sam mnogo. A pri tome ću da budem korektan, pa ću da prećutim. Jer postoje stvari iz njegovog profesionalnog opusa koje su još gore od gnjilanske grupe. Ali, o tom potom. Biće vremena. Svaki dan, evo. Ali to je to, to vam je ta priča. Evo, gost emisija optužuje Vučića. Kad ih pobedite, onda ste izvršili genocid. Da si ti genocid, ranije su govorili da je Vučić napravio genocid nad nekim drugim narodima, optuživali su te da... Ja, napravio sam mnogo genocida nad narodima do genocida nad Parizorom. Da, a sad genocid nad sobstvenim narodom. Možda vidimo prvo, pa ćemo komentarisati. Višestruki genocid. Višestruki. Koji je sad ovaj? Moramo da završavamo tako da bih vas za kraj vratila ponovo na ono što smo juče čuli, a vezano je za obrazovanje. Vas kao profesora univerzitetskog pitam da li vas raduje što ćemo otvoriti najveći naučni centar, kako smo čuli, Bio4 u Evropi 26. godine, novi fakultet muzičkih umetnosti, nova krila fakulteta likovnih primenjenih umetnosti. Čuli smo, bit će povećane plate univerzitetskim profesorima. Da li se radujete tim? Mislite li da su to dobre vesti što smo čuli? Pa nemate, kako kažem, nemate vi čemu da se radujete kada živite u zemlji gde je jedna vlast i jedno zločinačko udruženje koje je usmereno na autogenocid, jer tako dalje. To je ono što mi ovde živimo.
to je Ognjen Radonjić, profesor ekonomije. Ovaj nekome nešto predaje. Predaje ekonomiju. Bolje da ništa ne kažem. Sreće mi ovo ne gledam. Dobro, ovo je skupljeno ovako, tako da... Da vam kažem... Ovo ljudi neki gledaju po cijel dan. Da vam kažem... I oni žive od mržnje prema... Zato imate takvu situaciju da ljudi stvarno veruju u to. Zamislite, vi gradite Biofor institut, nešto što će bude komparativna prednost Srbije u odnosu... I on kaže, profesor filozofa, da je to genocid nad srpskim narodom. Prvo, time unižavate žrtve genocida. Jer i deo moje porodice su žrtve genocida. I dobar deo porodica našeg naroda jesu žrtve genocida iz Drugog svjetskog rata i trebalo bi se više pijeteta o tome da se govori. Ali to pokazuje da taj čovjek niti zna šta je genocid, niti zna šta bi rekao, nego je došao da lupeta, pa šta mu padne na pamet, nešto izgovori. A lepo, natukao sam patike pa sam došao u studio, pričat ću nešto protiv Vučića, nema mnogo veze sa čim i to je to. A zločinačko udruženje predstavljaju svi oni koji misle da je moguće da svoju zemlju ruše nebuloznim lažima i time što su zaplašili sve druge da ne smeju da im odgovore. Nisam ja malo pre za Maju Popović vama to slučajno rekao. Maja Popović je odana državi i uvek radila za državu. Završila je pravni fakultet za 3 godine. Ali se svi ljudi plaše ovakvih, jednog i drugog i trećeg i petog. Plaše se ovog nepismenog iz Trstenika koji će, ili ovog, koji će Stojanu Radenoviću da drže pridike i da objašnjavaju šta je matematika. Zato što je to normalno ljudsko ponašanje. Normalno ljudsko ponašanje, što bih ja bio meta? Pusti Vučića, nek se on... Sve to nek bude Vučiću na leđu. Tako je. Mi da se lepo sklonimo... Njegovo je i Kosovo, njegove su i sankcije Rusije, njegovi su i pritisci i međunarodne zajednice. Da se mi malo sklonimo. Uvijek će da se sklone. I uvijek će da kažu da su na vašoj strani. Prvi put kada su im ugroženi interesi, onda će da kažu koliko nisam fair i kako su povređeni njihovi interesi, naročito finansijski, kada se to dogodi. Ali zbog ovoga i zbog ovakvog pristupa ja sam ponosan što imam dovoljno hrabrosti da im se suprotstavim. Ponekad kod sebe prezirem taj prezir koji osjećam prema njima. Jer znam da nikad ništa neće da urade. Ne bi bili u stanju da vam drvce seku na čačkalicu. I kad onaj profesor govori o dugim cevima i kako će da baca i tebe i sve nas će bacati na ušće s Kalemegdana, mi to je možda i se nasmejemo. Slušaj, bila Roma-Liverpool utakmica i neki došli tamo iz Splita. I sad vide, ja bez obezbeđenja, bez ikoga, imam 3-4 svedoka. Bane, Labo, Danilo, tako neko je još bio. Ej, mi smo za Hajduk, šta radiš ti ovde? Ja se odgovorim, ja sam za tog i tog, a šta vas briga šta ja radim ovde? Sad odjednom, kako smiješ to tako i tako? E tako i ovim, onda se čudo začude, pa još momci bili korektni, mu kažu, ok, poštovanje, hrabar si, sam si došao, ovako i onako, nemam ništa. Ja sam bio tad predsednik vlade, ja mislim. Možda i predsednik države, ne mogu se setiti. A to mi je s ovima, koji glume da su mnogo opasni, mnogo smo jaki, mnogo smo opaki. Mi kad vam stanemo sutra, znate vi kakve oni taktike imaju? Zaustavit ćemo ih, pošto tu sad ima, ne znam koliko, dogovaraju se, ima toliko prolaza, pa im nećemo dati da dođu do sale. Pa ćemo, ne znam šta... To su sve kao mala deca. Kako se ne setite da nešto uradite za svoju zemlju? Kako se ne setite da smislite nešto pametno za Srbiju da uradite? Nego samo nešto protiv Srbije. Jeste videli Fiola von Kramon je rekla da je Srbija najgora na svetu. Bravo, bravo majstori, bravo momci. Svaka vam čast. Genocid je Vučić počinio. Zato što gradi Biofor institut. Za 7 fakulteta i 9 instituta ili obrnuto. E, to je pravi genocid. Nema šta. E, to vam je... I šta onda da razgovarate sa takvima? Beograd na vodi. Đubre jedno
napravio si kafanu sebi, ona Sava Nova, to je tvoja kafana, Vučić, u sebi si kafanu napravio i više ni jednu zgradu nisi napravio. Sad niklo 100 zgrada, zaboravi na tu temu. Ne, prvo su rekli da će da ruše, a sad kad dođu na vas, oni će to da uzmu i da podele među sobom. Pa da, to je najnovije. Logično. Za... logično. Pa ranije su hteli da ruši. Logično da pljačkaju još malo, ko su pljačkali u ovih 12 godina od 2000. godine, da još malo pljačkaju, sad vide ima i para, ima svega, bogatiji grad, bogatija država, sve. Ti često kažeš da je ovo nije borba za vlast, nego za državnu blagajnu. Ne, ovo je borba za život Srbije i borba za građane Srbije. A državna blagajna je jedan od uslova da bi građani Srbije mogli da žive. Da, ali ovo njih interesuje samo državna blagajna. Kad bi mogao ti ove neprijatne stvari da i dalje radiš, a oni samo da se blagajnom bave. Pa dobro, ne kriju one to uopšte. Njima je kad vide da ima negde para, samo da se toga dočepaju i to je to. Ali, znaju to građani Srbije, sad, nije to neka ovde se više ne zna ni ko je patriotska opozicija, ni ko je evropska. Oni napadaju i Evropu, i Ameriku da podržava Vučića, da, evo vidimo, svaki dan izlaze... A ovi rusofili Harčenka nazivaju izdajnikom. A danas su napadi na Kristofera Hila. Šta im je uradio? Kristofer Hil, evo, Milan St. Protić kaže, uvek je bio na strani Miloševića i sad je na strani Vučića. Kristofer Hil bio na strani Miloševića. On kaže da je... Kristofer Hil svakako nije na mojoj strani. Ali Kristofer Hil je dovoljno inteligentan, dovoljno ozbiljan i dovoljno obrazovan da ne lupeta gluposti kao neki drugi, a posebno ne kao srpski političari. I dovoljno pametno radi svoj posao, sa kojim ne moram da sam saglasan u mnogim delovima. I reč je svakako o intelektualcu, bez sumnje. A onda je bio na strani Miloševića, to je najveća glupost koju sam čuo u svom životu. Jer on opisuje kako je pozvao jedan put Majev, tadašnji ambasador, i Christopher Hill pozvao ih je prvi put. Richard Majus, ako se ne varam. Da, Richard Majus kaže, pozvao ih je Đinjića i njega u ambasadu i rekao da vi podržite Miloševića, Rambuje će da uspe, mi ćemo proglasiti kao Dayton, doće Milošević, to je triumf. Ali nije on time podržavao Miloševića. Ne, oni su rekli to. I da je to sve istina. Hill je time podržavao američku politiku, to mu je posao. On je kroz Rambuje tražio kapitulaciju Srbije. Nesumnjivu kapitulaciju Srbije. I ako Miloševiću nešto ne možete da zamerite, ne možete mu zameriti odluku Rambujevu. To ne bi potpisao niko, nikada. Ni pod kakvim uslovima. Ponavljam, lako je meni da danas budem general i da pričam o njegovom vremenu. Verujem da će biti zapamćeno koliko smo imali bolju ekonomiju i koliko smo brže napredovali u ovom vremenu nego u tom. I mnogo brže nego u periodu od 2000. do 2012. Ali da mu solim, da danas solim pamet po tom pitanju kako mu je bilo, ne mogu. Svakako, užasno teške prilike. Mnogo teže nego što su danas. A Hill je samo vodio američku politiku. Na logičan način. Govori o njima, podržite to. Nemojte zbog toga da pravite probleme, da to i Miloševiću ne bi bio izgovor da kaže ne mogu zbog njih. Mogu tako nešto da pretpostavim, čak i da poverujem. Ali se i danas to dešava. Vidimo i ta takozvana patriotska i ta proevropska opozicija koja napada i Ameriku i Evropu. Proevropska koja ne prihvata ni jedan evropski postulat i ni jednu evropsku ideju i patriotska koja ništa patriotsko u sebi nema. Pa im teško čak i da se odreknu stranog pasoša. Ali evo, Miloš Jovani, da vidimo kako najavljuje dalji nastav koalicije sa Đilasom na lokalnim izborima. Srećno mu bilo. U istom savezu idete na te sad izbori. Pravimo plan putovanja. Pa ne, ja sam sad pravio da našu snagu, dakle moju stranku, da promovišem. Verovatno ćemo ići u sigurno kao Srpska koalicija NADA. Da li treba nešto više? Ne. Pazite, na lokalu može da se ide manje više mimo vlasti i sa drugim strankama. Sa kojim drugim strankama? Različite su situacije. Sve koje nisu vlast. Dakle, i sa Srbijom protiv nasilja? Naravno. Ali evo, vidimo, kaže ugledna... Nemam šta da dodam. Kaže ugledna tviterašica Biljana Lukić, kaže... Ali mogu da vas zamolim? Ajde, ja sam... Da, prestan. Ipak sam predsjednik Republike. Ipak ovo ne gledaš. Nije pitanje da li ne gledam. Nema baš smisla. Ali da vidimo, evo... Zanimanje ugledna tviterašica. Da, kako ti gledaš? Kaže ugledna tviterašica, kaže. Ali evo... Jedan čovjek se dokazao u antisrpskoj
kampanji, propagandi. Nadam se da to je američki prostor. Neko ozbiljniji od da nije u serveru. Mi znamo ga da nije u serveru. I 90-ih znamo šta je radio i sve. Ali on je sad dao jednu zastrašujuću prognozu. Ako Trump pobedi, da će Bosnu i Hercegovinu u Srbiji. Da vidimo tu izjavu pa ćemo komentariš. Da, to je njegovo, to sam, nešto sam video na Face televiziji Sarajevskoj. Dakle, on je rekao da ukoliko Trump pobedi, da će Bosna bude dodeljena Srbiji. Naravno, reč je o notornoj laži. Server je, za razliku od twitterašica, twitteraša i ostalih koji su sebi dodelili zanimanja prepametnih, vrlo nezgodan, obrazovan i ogoljeno antisrpski nastrojen čovjek. Nije nikakva tajna. I proalbanski, i probošnjački, i iskreno mislim da... I on smatra da Srbija nije dovoljno kažnjena. On je najavio kad je dolazak bio Bajdena zajedno s Madeleine Albright koja je bila živa, da nedovršeni poslovi na Balkanu i da treba da se Srbija kasni. Ovdje je pitanje nešto drugo. Zašto je on ovo rekao? Je li ovo njegovo predviđanje, prognoza ili nešto drugo? Nije ovo njegova prognoza. Nije ovo njegovo predviđanje. On ovo radi da bi dodatno vršio pritisak na Srbiju, da bi učestvovao u ovoj vrsti pritiska i hibridnog rata protiv naše zemlje, da bi se dodatno, da bi Srbija dodatno bila izložena napadima i pritiscima velikih sila, uključujući Sjedinjene Američke Države. To je bio smisao njegovih reči. A ne zbog toga što on predviđa da bi tako nešto moglo da se dogodi. Tako da, u tom smislu to treba tumačiti, to je potrebno tumačiti, ali šta je to da radim? Nažalost, kod dela Bošnjaka postoji otpor prema ozbiljnijoj saradnji sa Srbijom. Mi sa Bošnjacima u Raškoj oblasti ili Sandžaku imamo vrlo dobru saradnju, gotovo sa svima. Gotovo sa svim političkim činiocima. Trudimo se da uradimo najviše i mislim da smo uradili najviše za Bošnjake u istoriji od Drugog svjetskog rata, ove savremene od Drugog svjetskog rata pa na ovom, u ovih nepunih 80 godina. Dakle, na njima je da to cene, sude i procenjuju. A sad, zašto ih neko stalno okreće protiv Srba i zašto to neko voli, a da pri tome Srbe prikazuje kao krivce, čemu sav ovaj cirkus sa ovim suđenjem protiv Dodika, ne razumem smisao. Osim ako nečija namera nije da nastavi sa kažnjavanjem srpskih predstavnika, ali dobro, da se ne mešamo u njihove unutrašnje odnose. Ali iako je Bosna, u Bosni i Hercegovini jedino funkcionalna Republika Srpska, a stalno govore da je za evropske integracije potrebna, funkcionalna... Ali da ja o tome ne govorim. Lakše nam je. Nema smisla. To je pitanje za ljude iz Bosne i Hercegovine. O tome mogu da govorim kada se sastanem sa nekim od njih, a ovako nema mnogo smisla. Jedino što bih volio to je da grade autoputeve i da se spajaju sa Srbijom. To bih volio da imamo. To bi olakšalo mnogo i ljudima koji žive u Beogradu, i ljudima koji žive u Pazaru, i Sjenici, i Tutinu. Ali bi mnogo olakšali ljudima koji žive u Bijeljini i Banja Luci, kao i u Sarajevu i u Tuzli. Tako da, ja tu ne vidim problem. Ali evo, niti Hrvatska hoće da pravi prugu do Beograda. A sad hoće. Sad hoće. Kad su vidjeli da su postali slepo crevo, kad je sve išlo... Kad su vidjeli da smo se okrenuli ka Mađarskoj. Sad hoće. Ali da predsjednik Srbije ode u Jasenovac i dalje neće. Te bi i dalje zabranjeno da održi. Oko toga, osim što je predsjednik Milanović rekao da će te on lično odvesti u Jasenovac. Ja sam nešto najgore što im se dogodilo. Da se pojavi neko čiji je deda kog su ubile Ustaše, a i neko ko ne pati za tim da o njemu pišu lepo. Tako da, dve osobine koje nisu bile svojstvene srpskim predsjednicima. I onda muka živa, šta ćete? Ali da se vratimo na situaciju na Kosovu. Ministar unutrašnjih poslova
je ovih dana, odnosno ponavlja svakog dana, da na kraju jedini trag srpski na Kosovu biće srpska ambasada u Prištini. E sad vi očekujete da vam ja kažem da neće biti tragova kosovske državnosti, pošto biste to tako s radošću preneli. Ja ne moram da mu odgovaram ni na koji način. Reći vam nešto drugo o tom čoveku i Aljbinu Kurtiju. Postoji neka mala ambulanta u Prištini u kojoj su radile neke dve žene iz Gračanice. I ona je naslonjena bila na takozvani kosovski MUP. Oni tu rade godinama. Jer tu je svojevremeno posle, tamo 2005. posle 2004. dakle kada je bio onaj progon i pogrom našeg naroda, onda su ovi stranci rekli, evo tu neka bude ta mala ambulanta naslonjena da mi možemo da brinemo i da čuvamo da ne bi ponovo progonili te Srbi i tako dalje. Lekarka i ne znam, dvoje, troje njih još radi u toj ambulanti. Svećija se setio, vidi ima Srba tu u našoj blizini. Otišao, pohapsio ih i lično ispitivao. A lekarka treba platiti 3000 evra kaznu. Da li zato što su radili šećer, merili šećer ili merili ne znam šta sve, a nisu imali... Kako je to krivično delo? Teško i opako. Ozbiljno je ugrozila suverenitet Kosova, moćne međunarodno priznate države, kako one sebe doživljavaju i tako dalje. Ali kuriozitet je u sledećem. Lično je nju i koleginicu ispitivao Svećin. Ministar ih ispitivao. Nećete verovati. Nisu nam to čak ni te žene rekli, drugi ljudi su nam rekli, da budem korektan prema tim ženama. Lično ih ispitivao. Samo da zamislite kolika je to mržnja prema srpskom narodu. Taman koliko ovi mrze mene, toliko ovi mrze srpski narod. U celini. I jedini im je cilj etničko čišćenje. A te što vole da kukuriču kako su mnogo jaki. Znate kako oni kažu, mi smo mnogo jaki, mnogo smo opasni, opaki. Čuvajte se od mene. Da, da. Držite me, mnogo sam lud i opasan. To je, on ide... Kad tebi Kurti tako kaže, ti kaže, ćuti, ja sam tvoj predsjednik. Koliko puta si mu to rekao? A mnogo puta. Pa Kurti onda izađe pa se žali kako ga vređam i ne znam šta, iako ga ne vređam. Ja mu ponekad samo nešto kažem što je zaslužio ništa više od toga. Ali suštinu sledeću oni kažu nadigrate. A kako te nadigra? Tako što on dođe i kaže, vidi, mnogo sam jak. A kako si jak? Pa uz mene je Amerika, uz mene je Nemačka, uz mene je Engleska, uz mene je Francuska, uz mene je Italija, uz mene je Turska. Svi su oni uz mene. A što sam ja jak, pa to je čudo jedno neviđeno. I vi onda stanete i kažete, da, mnogo si jak. Strašno si jak. I zato sam ja rekao, mi se bavimo mirom, podrškom i pomoći našem narodu na Kosovu i Metohiji, da razvijamo zemlju, da nam ekonomija napreduje, a dočekat ćemo mi povoljnije okolnosti u svetu. A Kurti je rekao... Za drugačiju politiku. Kaže, nemoguća je normalizacija odnosa sa Srbijom, jer mi smo demokratska država, a u Srbiji je diktatura i ne može... Što je uopšte poznato. Ne može demokratska... Ne može sledbenik Envera Hodže i Adema Demaćija da ne bude najveći demokrata na svetu. On je rekao da je šampion demokratije u Evropi i drugi u svetu iz Amerike. Nemoguće. A potvrdit će i Freedom House. Ali neke, imaju neke institucije koje i govore da vlada demokratija na Kosovu. Freedom House, Alicia Kearns i Mihael Roth. I Schieder, Šenah i Fiola von Kramon. I neko od opozicije u Srbiji. Pa da. Dobro. Najveća je demokratija kad uhapsite Arsića, držite ga 11,5 meseci u pritvoru. I evo, onda čovjek kažete, je danas... I onda kažete, lagali smo da si počinio zločin. To je čudo demokratije. Inače, ime Prištine, drugo ime Prištine je u prevodu demokratija. Cirkus. Kad si ti onima koji su garantovali da niko od Srba, kad napuste barikade, neće biti uhapšen, neće biti suđen... Nenamerno sam slagao Srbe, verujući da je nemoguće... A i si razgovarao sa tim strancima koji su garantovali? I šta oni kažu? Kažu, pa sve je tačno što si rekao. I to je to? I to je to. I u lice ti tako kažu? U lice mi to kažu.
Mnogi od njih, ljudi iza zavese govore, znamo mi sve, sve mi razumemo, nego ima podršku u jednoj evropskoj zemlji, odnosno dve evropske zemlje, jedna iz Unije, ima podršku tu i tu. Sad su Amerikanci nešto korektnije saopštenje davali, vidjet ćemo kud će to i kako da ide. A kako primaš napade? S jedne strane govore da si diktator, autokrata. Primam ih odlično, šta me briga, pustite me više za napade. Da si vratio nas 90-ih, da si se sukobio sa regionom, a s druge strane govore da si sve predao na Kosovu, da si izdajnik, da valjda da si izdajnik, nešto bi ti popustili, ne bi toliko kretali na tebe i pritiskali te. Da si nešto izdao, verovatno bi imao rasterećenu situaciju. Možda bi dobio Nobelovu nagradu, možda bi neku investiciju. A velika je konkurencija u Srbiji što se tiče želje za tom Nobelovom nagradom. Ja nemam tu želju. Moja želja je da ostanemo zapamćeni da smo dobro radili u interesu, da smo se borili za svoj narod, da smo sačuvali vojnu neutralnost, da smo osnažili našu armiju, ali mnogo važnije od svega toga je da smo podigli našu privredu, reindustrializaciju sproveli, da povećali bruto domaći proizvod, podigli plate i penzije narodu, sva socijalna davanja, da smo podigli i promenili lice zemlje. To je ono za šta živite. A za njihove pohvale i njihove nagrade, slušajte, znam ja one koga su one sve tapšali po ramenu, koga god su tapšali po ramenu, taj je nagrabusio. Nije slučajno ona je li istinita ili je samo legenda. Iako sam to lično pitao Kissingera u jednom razgovoru, dakle, mnogo je opasno biti neprijatelj Amerike. Ali još opasnije je prijatelj. Jedina opasnija stvar je biti prijatelj. Naravno, to je malo izvrnuto i preterano, ali... Ali je poučno. Oni ljudi vode računa o svojim interesima. Oni su vrlo pragmatični. Oni imaju svoje interese i kao buldožer će da guraju svoje interese i to je to. U čemu bi mi trebalo vodimo računa se isto tako ponašamo? Razumevajući da nismo Amerika po snazi. A ne da maštamo i da mislimo, jer kod nas Srba postoji ta mitomanija u kojoj mi mislimo da smo Amerika i da možemo tako da se ponašamo. Ne možemo. To je Amerika, Rusija i mi tu kao... Pa tu smo negde, da. Pa to je ostalo još od Titovog vremena, nesvrstani treći svet. Možda je ostalo... Nije problem, to je važan, ja se ne bih sprdao sa tim, to je važan deo, taj treći svet. I tu saradnja sa trećim svetom je od ogromnog značaja. I ti obnavljaš tu saradnju. Ja se nadam da, ako nam sve bude krenulo dobro oko EXPO, da ove godine posetim bar 10-12 afričkih zemalja. Prvi put odem na veliku turneju po Africi, pa da vidim dalje šta ćemo raditi. Jer tu imamo i tržište za naše proizvode, imamo i sirovine mnoge, imamo mnogo toga što možemo zajednički da radimo sa našim afričkim prijateljima. I nikada se sa tim ne bih šalio. To je ogromna mogućnost i velike perspektive za našu zemlju. Kako doživljavaš EXPO kao razvojnu šansu Srbije? Ovde pokušavaju da to malo važe, iako su te svetske izložbe preporodile najveće gradove. Negde jesu, negde nisu. Morate da radite da vam ostane to posle toga da ima upotrebnu vrednost i posle EXPO. Ako analizirate, ne znam, Olimpijada je 92. promenila Barcelonu. Potpuno promenila Barcelonu. Milano je potpuno promenjen posle EXPO. Pariz, čak iz neprošlog veka, već iz onog prethodnog od Eiffela, dakle, i 937. Dakle, je promenjen. Sevilja nešto manje, zato što nisu pravili ono što ostaje. Tako je, ono što ostaje posle toga. Ali mi smo napravili takve planove, mi smo napravili takve planove da sam ponosan na njih i verujem da... Verujem da ćemo uspeti da te planove ispunimo. Od toga imam ogromnu tremu, ne malu bojazan. To je za koju godinu? Tek prvi krampovi su zabodeni. Da, izgradnja šipova je već krenula, dakle, mnogo toga smo krenuli da radimo, mnogo toga još nismo. 1. maja kreće izgradnja nacionalnog stadiona, on će biti jedan od najlepših u Evropi, da kažete da će, ne znam, svakako novi Bernabeu da bude bolji. Kad Barcelona izgradi novi stadion umjesto Camp Noua, bit će možda njen lepši, ali...
Sad nije. Napadi, šta će nam stadion kad igraju naši fudbaleri ovako loše? Pa oni neće ni da igraju bolje, niti će ljudi da odlaze na stadione, zato što su ljudi naučili na drugačiji standard. Naš je problem najveći, bit ću vam sasvim otvoren, to što ne možete da privatizujete klubove. Ne možete privatizujete one koji su najpopularniji, Zvezda i Partizan. Ne možete zato što... Zvezda i stadion Partizanom ne ispunjavaju nikakve kriterijume evropske. Pa svi... Ne možete to da uradite zato što niko neće da uloži novac tamo gde o vašem novcu odlučuju navijači i rukovodstvo kluba. Neće. Ja sam bio navijač, super je to sve, neće. Ljudi Koliko hoće da bude privatno svoje. Kako puta si rekao da je to nešto najopasnije? Nisam rekao da je najopasnije, ja sam priznao da za to nemam snage. Neka to uradi neko drugi, ja se neću stideti sutra da kažem tom nekome da je mnogo hrabar i da mu svaka čast na tome što je uspeo. Dok ne budu privatizovani, ali ne to, prihvatamo mi privatizaciju, ali da bude 49% taj, ali da mu mi odlučujemo kako ćemo trošiti njegove pare. Takva budala na svetu ne postoji. Niko tako pare da uloži neće. Ni Milan Mandarić koji ima velike klubove. Ljudi. Pa, mi svi što smo im sponzori. Od Telekoma, Dunava do svega drugog. To je reket koji se otima od države zato što je država zainteresovana da Zvezda i Partizan budu uspešni. I zato što postoji veliki rivalitet između njih i zato što je dobro da budemo lepo predstavljeni i u fudbalu i u košarci i tako dalje. I sve zemlje se bore da... Pa sve zemlje se bore, ali se ne bore ni sa trećinom para sa kojom se mi borimo. Jer pustite vi tu priču zemlje se bore. Pa bore se, pa imaju tragičnu situaciju sa 7 milijardi dugova italijanski klubovi, a su to privatni dugovi, a ne italijanske države. I, ne znam, guverner Lombardije je veliki Milanov navijač, ali neće da da pare iz kase za Milan, nego će privatnici da obezbede te pare. Pa će da se kaže, ne znam, naš je vinski sponsor Francia Corta, a Interov je, ne znam, Cadel Bosco, nije ni važno. Izmišljam, za Milan nisam izmislio, znam. Dakle, hoću vam kažem, ali to su privatne pare. A ovde bi svi da ne budu privatne pare, nego da budu samo državne pare. I nikad nije dosta. I što više dajete, to je više Vučiću pederu. Svuda. Jer nikada nije dosta. Jer mi moramo da nadoknadimo to što su neki ljudi sposobni, pa Florentino Perez svojih para izvuko čovjek 1,5 milijardu i platio. Čekajte, pa kaže, pa mi to ne možemo. Pa ne možemo, pa što onda hoćeš se boriš sa njim? Što me teraš da se biješ sa Realom, a ne možeš to? Zdrav sistem će biti onog sekunda kada budemo imali privatnika. Kaže, pa šta je Čukarički uspeo? Pa ništa, osim što je četvrti klub u poslednjih 10 godina, a drži ga jedan privatnik. Eto, samo je to uspeo. Privatnik ga drži. I uspeo da ima da bude odmah iza Zvezde i Partizana. Isto to radi i TSC. Privatni klub. Ništa se država ne pita. Od države skoro ništa ne dobijaju. I Mega je privatni klub. Ništa skoro od države ne dobijaju. A oni su rasadnik NBA lige. Ma rasadnik za našu reprezentaciju većeg broja igrača nego svi drugi. Nego i Zvezda i Partizan. I veći su igrači u NBA lige. Da ne govorimo. Daju naravno i Zvezda i Partizan svoje. Nije to baš tako, ali... Dok to ne budemo uradili, neće biti uspeha. A da li ćemo da uradimo? Nećemo skoro. Eto, sad će da stave naslov. Vučić priznao da je nemoćan protiv. Priznao sam. Ne možete ništa da uradite po tom pitanju. Ali ako neko zna... Ali sad ću vam objasniti zašto je nacionalni stadion važan. Ljudi koji dođu na nacionalni stadion... Oni ne razumeju šta se to zna. Ljudi koji dođu na nacionalni stadion, teško će ići na slabije stadion. Teško. Zato što svi ljudi hoće nove standarde. Kao što sad onaj ko se vozi Milošem Velikim neće više da ide Ibarskom magistralom. Kažete mi, Mariću, kojim putem idete do Niša ako ne idete autoputem? Ja slučajno znam kroz koje mesto. To bi bilo mučenje koje bi trajalo 8 sati. A svi idu autoputem, je li tako? E tako kad nauče kako izgleda nacionalni stadion, pa ima grejače, pa ima ovo, pa ima ono, pa imate da odvedete dete da jede od hamburgera, hot doga, sladoleda, kokica i svega drugog i da se osjeća sigurno, bezbedno, da ima najlepši mogući i najveći mogući komoditet, onda ćeš da vidiš ko će da dolazi, onda ćete da vidite ko će da dolazi na ove neuređene stadione. Niko.
Za svako, onda će morati Partizan i Zvezda da promene svoje navike. Do tada... A dođu kod tebe za svako takmičenje... Ne bih dalje da pričam. Pa nije lako ni ljudima koji vode Zvezdu i Partizan, da se ne lažemo. Jer ne ispunjavaju njihovi stadion nikakve standarde i Evropa. Nije lako ni onima koji vode te klubove, zato što moraju da uvek ispune najviše zahteve navijača, publike ovde sa rezultatima. Finansijska situacija nije jednostavna. I... Što bi ljudi privatnici ulagali? Kad ne vide interes, kad ne vide da je to stvarno sponzorstvo, kad on zbog toga nema veći prostor u televizijama, na reklami i o svemu drugom. Milion tu drugih stvari treba da se uradi. A što bi on u to uopšte ulagao kad se on ne pita tu ništa? Kad neko drugi odlučuje? Što hoće Peconi da pusti da mu se pita neko drugi na televiziji ovde, zato što će da mu da 15 ili 20% para? Pa može li da zakupi emisiju tokom izborne kampanje? A ne da mu odlučuje da li ćete da radite vi ili da radi neko drugi? Moramo naučimo se ponašamo u skladu sa kapitalističkim normativima. Kad to budemo naučili, bit ćemo napred po tom pitanju. I tad će naš fudbal nereprezentativni. Za reprezentativni verujem da će mnogo toga da uradi već sada i nadam se da će da pobedi i Engleze i Slovence i Dance. Jedino su Englezi tu realno bolji, ovi drugi nisu. Za reprezentativni fudbal imam velika nadanja. A klubski fudbal mnogo i postigao, da budem iskren. I učešće Zvezde u Ligi šampiona su veliki rezultat, ali većih rezultata tu ne sanjajte da može da bude, jer Zvezda mora da bi preživala da proda sve svoje talente, to mora radi Partizan. Kako to hoćeš kad reprezentacija Srbije kao u Kataru gubi, kad je Hrvatska druga na svetu, ili dva puta treća, jednom druga? Kako se oni osjećaju kad mi osvojamo sve u košarci, a oni ništa? Šta ćeš, isto, to je sport. Čestitaš im. Nisam njihov veliki navijač za razliku od nekih drugih. Navijam za Srbiju, volim samo Srbiju. I to je to. Doduše, navijao sam za Severnu Makedoniju, ne znam protiv koga su igrali. Severna Makedonija i Italija, mislim, tako nešto. Nije važno. To je to. Ali evo... I meni nije svejedno kad igraju Srbije i Crna Gora, ja navijam za Srbiju svim srcem. S jedne strane, u Srbiji te proglašaju za nacionalnog izdajnika, a ti si prete za čitav region. Evo, čitamo u pobjedi pre neki dan, kaže Vučić je kamen oko vrata. On kontroliše... Mislite na Đukanovićeve novine? Još je pod kontrolom. Da je kamen oko vrata Crne Gore, da Vučić sve kontroliše. I ove i srpske stranke, i ove koje nisu. Šta ti ne kontrolišeš region? To mislite da govori onaj za koje govore da sam vlasnik Beograda na vodi? Da. Čak je rekao i da si sa Đukanovićem vlasnik Beograda na vodi. Da ste pola pola. A šta da kažete na to? A šta da pričate? Je ti pripreme to sve šta se to... Ti si najopasniji čovjek na Balkanu prema pisanju štampe u regionu. Sve su pravo. I sad očekuju te jednog dana da ćeš osvanuti u Zagrebu, drugog dana u Sarajevu. Ne, napisali su, kaže, a opasnost je da će Vučić da zauzme celo Kosovo, a pitanje je da li će tu da stane. To je bio tekst juče u nekim hrvatskim novinama. Što ste pametni? Samo ne znam da ste to sami smislili ili vam neko pomogao. Što Hrvati ne vole sami da smisle, vole da im neko pomogne. A ovdje si ti govorio da postoji koordinacija za sve te priče. Pa naravno da postoji. Uvek pogledajte, ne možete vi da radite to sve, a da to nije striktno i dobro koordinisano. I to se jasno vidi iz svega ovoga što sam ovdje predočio. I to će da nastave sa tim. To će da nastave sa tim. Šta očekuješ? Ovo na Kosovu... Po svaku cenu Kurti je pokušao da Srbiju uvuče u sukob sa... Njima se žuri da završe što je moguće više pre evropskih izbora i posebno pre američkih izbora. Jer i na evropskim izborima i ovi zeleni i ovi levi dobit će manje glasova nego što su imali ranije. Hoće tema Srbija biti u vreme tih izbora? Ma ne. To nikog u Evropi ne zanima, osim ove odavde koji misle da su... Samo ni ti izbori nikog u Evropi ne zanima, pošto je izlaznost manja od 20%. Ne, ali političke elite zanimaju. Da sad uozbiljimo stvari. Dakle, ovo što se Kosova tiče, oni će da ubrzavaju
da pokušaju da ubrzavaju događaje pre... Pre tih izbora. Pre izbora u junu mesecu ili maju, a onda i pre američkih izbora, pre svega. Tako da, američki izbori su ključni izbori ove godine, veoma važni za ceo svet. Ali mislim da ruski izbori su 17. marta, mnogo važnih izbornih procesa ima. Mi ćemo imati neke... Mogući su čak i u Nemačkoj izbori, najavljuju se da je i tamo najmanje... Ja ne mislim da će biti u Nemačkoj izbora. Ne mislim da će biti u Nemačkoj izbore, jer što manju podršku imate, to se grčevitije držite za vlast. To vam je kao Demokratska stranka ovde i Pajtić, kad su imali 6%, onda su najsnažnije čuvali vlast po svaku cenu. Što je niži legitimitet, to se čvršće držite za fotelju i ne puštate. To je pravilo, to je kod slabih ljudi najsnažniji pokazatelj koliko su slabi i koliko malo političke podrške imaju. Ali dobro, to je... U svakom slučaju, zato će svi želeti, zbog toga što nisu sasvim sigurni da Ukrajina može da pobedi Rusiju danas, pošto nisu sigurni, to znaju da može da se dogodi da neko izađe sa pričom o presedanima koji su postignuti na Kosovu i onda to za njih više nije jednostavno. Zbog toga je potrebno Srbiju da se to u taj levak ubaciti i završiti tu priču o kojoj sam govorio. Ali postoji neki plan da ako ne mogu da se obračunaju sa Putinom, ako ne mogu da pobede Ukrajini, makar mogu da se obračunaju sa Vučićem i sa Srbijom. Čestitam im na tome. Ja odmah da im čestitam. Suviše sam ja mali da bih im bio velika pretnja. A Srbija im nikada neće biti pretnja, zašto Srbija želi saradnju sa tim zemljama. Srbija je na evropskom putu, to želi da ostane. Ali kako objašnjam što, recimo, sa Nemačkom imamo najbolje ekonomske odnose, saradnju, a s druge strane političko nerazumevanje? I stalno govore, prošlo je vreme Angele Merkel koja je simpatisala... Angela Merkel je danas 3 puta popularnija od svih njih zajedno. Uzredovam i to saopštim. I po istraživanjima koje sam video. Ali nevezano za to nije pitanje Angele Merkel. To je pitanje... I nije pitanje razumevanja, odlično ne razumeju sve. Svi oni su vrlo inteligentni i veoma obrazovani ljudi. Pitanje je njihovih interesa. Što bi njihovi interesi bili drugačiji od onih interesa koje su imali 99. ili koje su imali 2004. ili 2008. A neko bi danas da im se suprotstavi po tom pitanju. A što da im se suprotstavlja kad su oni već zamislili da je to gotovo? Pa taj kojim se suprotstavlja, stavim je na put, njega ćemo da zgazimo. Logično. Stavite se u njihove cipale. Nešto promenilo. Da ranije su svi koji su bili protiv Srbije bili podržavani. I da je sad počela bitka da Srbija se ukopi u tu zapadnu strukturu. I NATO, i Zapad. Jer je gvozdena zavesa pala negde daleko od Srbije. Nije problem da se Srbija uklapa, samo neko mora nešto i za Srbiju da učini. Neko mora Srbiji da ponudi nešto. Mi nećemo u NATO, vojno smo neutralni. Korektne odnose imamo sa NATO-om. Dobre. Nemam šta po tom pitanju da kažem. Ali hoćemo da sami čuvamo svoje nebo. Da sami čuvamo svoju zemlju. I hoćemo da imamo pravo da obeležavamo 24. marta tragediju koja je zadesila ovu zemlju kada ste izvršili agresiju na nju pre 25 godina. I istovremeno, i to jasno i čisto kao suza, u skladu sa međunarodno-pravnim normama, šta je to što se Srbiji tada dogodilo. Dakle, ako to ne možete da progutate, ok, žao mi je. Žao mi je što ne možete da progutate istinu, ali je to istina. Jesmo li mi bili sveci i anđeli? Ne, nismo. Jesmo li mi pravili ne samo greške, već i mnoge druge stvari? Da, jesmo. Sve to nije razlog za oružanu agresiju 19 najbogatijih zemalja sveta protiv jedne male zemlje bez odluke Saveta bezbednosti, bez odluke bilo kojeg tela Ujedinjenih nacija, a zatim i otimanje teritorije suprotno povelji i rezoluciji Ujedinjenih nacija. Tako da tu pogovora nema. Ako takvu Srbiju možete da prihvatite i da razumete, mi smo tu. Ako takvu Srbiju niste spremni da prihvatite, šta da vam radim? Kada je Kristofer Hil polazio u Beograd, on je pred Senatskim komitetom, tom hearingu, rekao, ponudit ćemo Srbiji nešto što nisu mogli da je ponude ni Rusija, ni Kina.
Stalno se govori o štapu i šargarepi. Mi dalje šargarepu kupujemo na pijaci. Nikako da stigne ta šargarepa ni iz Amerike, ni iz... A ponekad se pravimo i da je ne vidimo. A ponekad i stigne. Zato što volimo, ponekad i kad stigne, mi se pravimo da je ne vidimo. Ne prepoznamo da... A, prepoznamo mi. Nego mi volimo samo da kudimo i kritikujemo. Što je takođe deo našeg mentaliteta, ali... Nažalost, ne možemo uvek od sebe da pobegnemo. Šta poručuješ srpskom narodu? Često u zagonetnoj formi kažeš samo da, da se nekako dokopamo proleća, sredine godine, da će biti lakše. Ako mogu da kažem, ova godina je za Srbiju u političkom smislu najteža. U ekonomskom smislu, verujem, jedna odlična godina. Biće teško politički se izboriti za sve ono što naš narod očekuje. Ali borit ćemo se. Borit ćemo se zajedno sa ljudima u ovoj zemlji. Što se ekonomije tiče, ona će da raste. Svaka sledeća godina biće još bolja. I po procenama MMF-a i po procenama Svetske banke. Dakle, ne po mojim procenama i po mom promišljenju. Ali ova godina će biti odlična godina. I po stopi raste i po svemu drugom. Ali mi moramo se potrudimo da radimo još više. Da radimo još snažnije. Da se borimo za apsolutno svaku fabriku, za svaki pogon, da razgovaramo sa ljudima, da ne možeš ako ljudi u, ne znam, Kolubari imaju toliku platu ili u Kostolcu imaju toliku platu, ne možeš da ostaviš ljude u Resavici na duplo nižoj plati. Moraš da razgovaraš sa njima. Moramo da pomognemo koliko možemo. Ne možemo to odmah da izjednačimo ili da ne znam šta napravimo. Dajte se trudimo da pomognemo onima koji su siromašni i koji su teže prošli kroz jedan težak period, dakle, a da istovremeno dalje gradimo, razvijamo zemlju, da nam napreduje zemlja i tako dalje. Tako da, mislim da je to mnogo, mnogo važno za nas i ako budemo posvećeni, ako se budemo borili, ako budemo verovali u sebe, u svoju snagu, mislim da to možemo da uradimo. I mi nismo... Ja ne volim da se busam u prsa nekim stvarima koje ne bi uvek donosile dobro našoj zemlji. Ali da ljudi znaju da vodimo računa o svakom segmentu društvenog života. Da vodimo računa i o tome kada pogledate u Čile ove požare koje su odneli više od 110 života. A znate da vam dolaze leta koje će biti sve užarenije. Pa smo zato kupili i dva najmodernije helikoptera. Pa smo zato dali ove balone i kante za H-145. Kupili kamove, kupili sve. Da bismo i za to čekali pripremljeni za sve ono što se dešava. No, predstoji velike, velike promjene oko veštačke inteligencije. Moramo se spremimo za kompletno promjenimo svoj pristup energetskom sektoru u kojem neće da vladaju samo sindikalne svađe i ne znam nija šta sve, u kojem mora konačno se radi nešto i u interesu običnih ljudi, drugih ljudi i tako dalje. Dakle, ali to je užasno teško promijeniti. Sve naše navike je teško promijeniti, tako da... Kako da se u Srbiji zapati taj pobednički duh? Stalno kukanje, stalno nad svojom sudbinom. Ja mislim da kod nas u mnogo sfera... I se menja nešto. Menja se i to na ozbiljan način. I ne samo u sportovima raznim. Nekad dobijete, nekad izgubite. U ekonomiji se menja. Promenili smo sve u ekonomiji. Mi smo ljudi imali plate ispod Bosne i Hercegovine značajno. Mi smo zaostajali za njima 75 evra prosečnom platom. A pogledajte prosečnu platu u decembru u Srbiji ili prosečnu platu u martu mesecu, pošto januar i februar nema dovoljno radnih dana, dakle, znaćemo to krajem aprila, početkom maja. I onda uporedite da vidite samo kako su se stvari menjale. Rekoh vam, Crna Gora imala 50% veću platu nego Srbija. Danas ja nema veću platu. A razmislite koliko mi imamo izrazito nerazvijenih delova, dakle, i na jugu Srbije, i u albanskim sredinama, i u nekim drugim sredinama, dakle, i na jugozapadu Srbije i tako dalje. Čak i u nekim vojvođanskim sredinama, posebno u južnom i srednjem Banatu, gde ćemo mnogo toga morati da radimo. Ne mislim na gradove Pančevo i Vršac, ali mislim na opština Plandišta, Sečnja, Žitišta, Crnje i tako dalje, da ćemo morati mnogo, mnogo ulaganja da napravimo i zato idemo i sa školama u dve škole u Sečnju da ih obnavljamo i puteve i mnogo drugog da radimo. Zato smo radili put Janošek, Jermenovci, Margita Plandište i tako dalje. Dakle, sve to morate da radite da biste pokazali ljudima da možete da promenite njihov život.
baš u tim sredinama koje su najteže za opstanak ljudi. Da bi oni videli da tu imaju budućnost za sebe i za svoju decu. Kad je američki ambasador rekao da se raduje... A što ste navalili na američkog ambasadora? Na nastavku saradnje sa srpskim vlastima, odmah su skočili zbog toga. Mnogi kažu da očekuju brzo formiranje vlade. Mogu da zamolim. E, pustite, baš, stvarno ne mogu više da ih komentarišem. Šta možemo očekivati? Sad je konstituisanje parlamenta. Možemo da očekujemo novu vladu do 15. 20. marta, nadam se. Neću da budem kriv ako traje i do 25. ili do kraja marta, ali se nadam da će relativno brzo formirati. Kada se konstituiše parlament, počinju da teku rokovi. Ja tada pozivam na konsultacije. Naravno, bit će i ozbiljnih konsultacija, bit će i cirkuskih predstava, ne idemo kod diktatora, rekli smo diktatoru i tako dalje, kao što već uobičajeni folklor, ništa posebno novo. Kada završim i taj formalni deo, jasno je ko ima većinu u Narodnoj skupštini, pitaću ljude sa liste Srbija ne sme da stane, imaju li predlog za kandidata za premijera, oni će tada izaći sa tim. U javnosti se pojavljuju neka imena, da li su ljudi dobro informisani? Miloš Vučević, Siniša Mali. Pa dobro, kad navedu 10 imena, onda će jedno od tih 10 imena će ponekad i da pogode. Prošli put su sve promašili, oko ministara i oko svega. Neki bi rekli to kad se pojavi u novinama, to je siguran znak da neće da bude. Tako da ljudi često, kandidati mole novine da ih ne pominju. Ne, oni vole da budu pomenuti zato što oni misle da novine imaju uticaj na donosioce odluka. U ovom slučaju ne donosim odluku ja, verovatno će da me pitaju, ali ću reći svoje mišljenje. A kada sam ja donosio odluke po tom pitanju, uvek bih bežao od onoga što su mi novine preporučivale. Šta će biti u Beogradu? Ništa. Beograd će da napreduje ogromnom brzinom. Od izgradnje metroa, od izgradnje železničke pruge, veoma dobre pruge od aerodroma do nacionalnog stadiona i Ekspa s jedne strane i Obrenovca, od aerodroma do centra grada, dakle sve ono što nismo imali. Mnogo novih mostova, mnogo novih fantastičnih projekata, dakle, koje ćemo da gradimo i radimo od muzeja, opera, baleta, koncertnih dvorana, svega drugog. Imate većinu za formiranje vlasti u Beogradu? U novinama piše da imate. Ako u novinama piše, onda vi verujete novinama. Ne znam tačno, ali... Ja sam lako da verujem u novi. Ja verujem da postoji verovatnoća da se razgovara sa svim ljudima koji su ozbiljni i odgovorni. I verujem u razgovor i dogovor. Hoće li ga biti? Ako ga bude, bit će većine. Ako ga ne bude, bit će novih izbora. Samo što morate da znate jednu stvar. To što ste dugo u opoziciji i to što mnogo mrzite, ne garantuje vam da ćete na izborima da pobedite. Samo da toga budete svesni. I da ćete bolje proći na sledeći. Najveća enigma za beogradske izbore je profesor Branimir Nestorović. Jesi ti razgovarao s tim posle? Ne, nijednom. On je u nekim medijima rekao da mu je čestitao Šapić. To je okej. To je njegov posao kada zajedno sa Anom Brnabić i Vučevićem da razgovara sa njim oko Beograda, nije moj. Ja sam u vreme COVID-a imao vrlo korektan odnos sa gospodinom Nestorovićem. Nisam oduševljen izjavama nekih ljudi iz njegove stranke, ni najmanje. Posebno mi se nije dopalo to kada su rekli, pri čemu ne verujem da on to uradio, ali kaže SNS i SP su saučesnici u ukidanju dinara. Pitaš, aj molim te, ne priči gluposti. I nemoj da me vučite za jezik. Za razne stvari, ali tako da, kao što vidite, ja to ne krijem. I nemam problem da se bilo kome dodvoravam ili ne dodvoravam, zato što govorim iskreno ono što mislim. Ali on je meni uvek zvučao kao mnogo racionalniji čovjek od onoga što neki žele da ga predstave. Vidjeti, ja sam uvek spreman da razgovaram i volao bih da razgovaram i u okviru ovih konsultacija za republičku vladu. Verujem da će doći na razgovor. To bi bilo važno.
Koja je posljednja poruka građanima? Da li da se boje? Da li, ovdje stalno kao da smo pred novim ratom, pred sukobima, kad čitamo naslovne strane. Situacija jeste dramatična. Veliki su pritisci. Nije samo to. Nismo mi, kad čitate novine, onda prvo što vidite, to je crna kronika. Mi se saznamo svakog dana za svaki šamar kad je neko nekome udario u Srbiji. Pa onda kažu ljudi, jao, jeste videli strašno, ovo ima samo u Srbiji. Kad čujem tu rečenicu, ovo ima samo u Srbiji, onda znate da pričate sa najgorim pokvarenjacima i lažovima. Ali crna kronika je nešto što ljudi vole da čitaju. Volili su nekada u Ekspresu i u Novostima. To im je podizalo tiraž, sada to podiže klikove. Ljudi vole da to stavljaju kao glavne vesti. Nema dobre vesti, što bi Dragan Nikolić rekao, nije vest kad pas ujede čoveka, vest je kad čovek ujede psa i samo kad je nešto loše, to postane vest. Ljudi vole loše vesti, ne vole dobre vesti. Ali sve u svemu, ja mislim da ima mnogo dobrih vesti. Da možemo se ponositi svojim razvojem, svojim napretkom, ali da moramo da radimo još više, još napornije, još uspešnije, još mnogo bolje. I da će ti rezultati biti još bolji. Ako zamislite do kraja 2027. naš bruto domaći proizvod bude 100 milijardi. Pa mi onda svi zajedno, generacija čitava, ulazi u udžbenike. Ne ovi ili oni političari, generacija čitava. Ljudi koji su doneli najveće promjene Srbiji. Zamislite da za 15 godina od 32 milijarde podignete BDP na 100 milijardi. Imali većeg, a to znači mnogo veće penzije, to znači mnogo veće plate, to znači mnogo bolji životni standard, a to znači da ljudi vide budućnost za sebe i svoju decu. To znači da će veliki deo ljudi, naših divnih pečalbara, da se vrati u otadžbinu i ovde da radi, da zarađuje svoj hleb ili da troši novac koji je zaradio u penziji i tako dalje. To sve to znači. Samo moramo se potruditi, imamo još 3 godine da to uradimo. A to je moguće da napravimo, to je moguće da uradimo u skladu sa svim brojevima koje mi imamo. Samo je važno da se držimo zajedno, da tako ujedinjeni, snažni. To političke razlike, to pustite političarima, to nije mnogo važno. Ali da ljudi razumeju da radimo nešto dobro za svoju zemlju. I da to guramo zajednički. I da se za to izborimo zajednički. Onda sam potpuno siguran da ćemo uspjeti da napravimo ogromne uspehe i velike rezultate. Ostvario si srpski san da žive kod svoje kuće, a da rade u nemačkoj fabrici. Da imaju svoju... A ja bih volio i nadam se i verujem da će biti iz toga kada rade u nemačkoj fabrici, oni tu i uče mnogo. I u Milbaueru sam sreo nekoliko ljudi, naših momaka, koji su dvojica momaka naše, koji kažu da smo mi najbolji kada učimo neke druge u inostranstvu, kako da tu visoku tehnologiju prihvate i primene. To znači da ćete u narednih 10 ili 15 godina imati novi priliv domaćih investitora, ljudi koji su naučili dobar posao i koji su skupili nešto novca i koji će dodatno da ulažu novac. Želim da imamo što više srpskih uspešnih privrednika i zato smo spremni da dodatno subvencijama i podsticajima pomognemo domaću privredu i razvoj domaćih preduzetnika i na svaki način da to učinimo. I tu smo imali dobre razgovore s ovom italijanskom razvojnom agencijom, inače i sa EBRD-em i sa mnogim drugim agencijama, da uložimo veliki novac u dodatni razvoj preduzetništva, posebno ženskog preduzetništva, ali i u svim poslovnim ljudima u Srbiji da što je moguće više pomognemo da postvore svoje snove, da budu jednako uspešni kao neki u Nemačkoj, Italiji, Španiji, Francuskoj, Americi i mnogim drugim zemljama. U svakom slučaju, ljudima hvala na velikoj podršci, jer ja znam da je ovaj projekat uneo dodatnu energiju, entuzijazam u ljude i da znaju da ćemo, da svakoga dana na to mislim i o tome razmišljam i svakoga dana radimo po tom pitanju sve što možemo. Bezbroj problema ima, bezbroj. Neograničen je broj problema. Ali svaki dan kada rešite jedan ili dva, to je neograničeno minus jedan ili dva. Tako da spuštamo taj broj nerešivih stvari, jer nema nerešivih stvari kada smo zajedno i kada se borimo za svoju Srbiju. Sve ima svoj kraj, pa i ćirilica. MTS je mreža broj 1 u Srbiji, 5. godinu za redom. Što tiče mobilnih telekomunikacija, potvrdio je Ratel. Ujedno je jedini nacionalni operator koji vam pruža sve kućne i mobilne usluge na jednom mestu i u jednom boks
paketu, preko 360 kanala i super brzi optički internet. Nisu sve banke u Srbiji inostrane. Poštanska štedionica je stabilna, jaka banka sa jasno artikulisanim državnim interesom koja je izdana... Sigurno stabilna. Beleži sve bolje rezultate. Videli smo u ovoj dramatičnoj situaciji na Kosovu. Direktor banke Bojan Kekić je jedan od ljudi koji su bili, šta da se radi u ovoj situaciji. On je inače stalno išao na Kosovo oko svih isplata. I ima filijale na Kosovu i dragocena će biti u ovoj borbi da se, da novac stigne građanima Srbije na Kosovo. Tako je. I hvala je tim ljudima što se bore stvarno i izgurat ćemo. I ljudi na Kosovu da znaju da kakve god represivne mere protiv i dinara i našeg naroda i naše države budu donosili, bit ćemo uz narod i obezbedit ćemo da ljudi mogu da opstanu na svojim ognjištima. Ovako ili onako. Prstiće, hvala na ovom razgovoru. Hvala vama najlepše. I hvala svim gledacima.